gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobroveče, dobroveče, draga publiko, dobroveče, dragi gledalci. Subota večer, rezervisano za nas, Zvezde Granda, naš stručni žiri i naravno naše sjajne pevače. Jeste, večeras novo nadmetanje, vidjet ćete nevjerojatno dobro pripremljene kandidate koji su vežbali i radili sa svojim mentorima. Očekuje nas, dakle, jedna prava, dobra muzička bitka. Pre toga da vidimo ko su prijatelji naše emisije. Prijatelj emisije je Vitalis Ovenagel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umrnim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe, kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! NET TV Plus, za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala, na svim uređajima uživo 7 dana unazad, u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspiriše se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamajka Boost Your Spirit. A sa nama je i Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, koji će pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodeliti automobil Škoda Kamiq. Još malo, pa nastavljamo. Budite tu! Hvala, dragi moji, idemo večeras u još jednu bitku, više ne znam, već je nam direktor kasnije koji je već krug u pitanju, a sa nami večeras mentori koji su spremni za takmičenje, osmehnuti, sređeni, doterani, sa osmehom na licu. Svetlana Cesaruž-Datović! Dobroveče! Dobroveče! Đorđe David! Dobroveče svima! Violeta, Viki Miljković! Bravo, dobroveče, dobroveče, kako je? Evo, raspoloženo. Dragan Kojić Kebal. Hvala lepo. Divno izgledate. Hvala najlepše. Hvala, hvala, hvala Kebal. Hvala. Gde je jedan Dragan, tu i drugi Dragan. Dragan Stojković Bosanac. Dragana i konja, ko hoće. Aleksandar Milić Milić, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Dolazi ljubav, Marija Šerifović. I naravno, Snežana Đurišić. Dobroveče. Dobroveče, Snežo. On najbolje zna koji je krug u pitanju, koji su pravila, koji termini, koliko ispada, koliko se vraća. Saša Popović. Dobroveče. Sve do finala u svakoj emisiji ispada samo jedan muški, jedan ženski kandidat. Do finala. Do finala. Niko se ne vraća više. Pa, morali smo jednog momka da vratimo. Imali smo jedan medicinski slučaj. Jedan momak koji ima operaciju nije mogao da nastavi dalje, ali o tom potom kad dođe vreme. Tokom emisije. Dobro. Ana, izvoli. Srećan put. Hvala. Dragi gledalci, ostanite sa nama. Naravno, znate da je ovo veče koje će biti ispunjeno sa mnogo lepe muzike i naš više nego raspoloženi žiri je spreman da ih sasluša i da ih oceni. Pa da ne dužimo. Krećemo. Za nekoliko trenutaka sa nadmetanjem kreću ove dve kandidatkinje. Veliki aplauz za Nađu Mujazinović, koja ima 25 godina i dolazi nam iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Keba. Takođe sa nama je i Nikolina Perković, ima 37 godina, dolazi iz Klista kod Splita, Hrvatska. Njen mentor je Đole. Na njima je da pevaju najbolje što mogu, a na vama je da ih podržite dlanovima i naravno srcima. Srećno, devojke. Evo je Nađa, devojka iz Sarajeva. Pored mene je Nađin momak i Nađina drugarica, koleginica s fakulteta. Lepi moj. Piše da je prva pesma Snežana Đurišić. Nađe u timu kod Ane Bekute, to jest Ano Menja Keba. I sa njime pripremala ove pesme. Momak, tu je malo trema, drugarica isto. Da vidimo kako to zvuči. Lepi moj,
si moja dobra strana, moja duga posle kiše, a ja teška, ma sebi strana, čini mi se znaš me više ti nego sebe ja. Lepi moj, kao ptica na nebu tvome slobodna, a uvijek brižno zagrliš i dočekaš ova krila umorna. Kad za dušu ujedem i kada suzom lice obojim, ti me zagrliš dobrim srcem svojim. Lepi moj, ma šta bi bez tebe ja, na čija vrata da pokucam, ma ako sam, ako s tobom nisam. Kjebe zadovoljena aplaudira, prebacujemo se iz Sarajeva za Klisko Splita, jedan glas miligrama za sada za Nađu, Nikolina Perković. Il treno per Genova, voz za Genovu, Tina Vukov. Da li još si onaj koga zna? Ovaj vlak je ugodan, ali ja sam nemir. Sto bevendo il terzo caffè su treno per Genova. Da li voliš me još? Reci mi che dice il tuo cuore. Da li smo još zajedno? Ako ljubav nije to, reci mi che cosa. Jedna pesma koju možda živi najbolje ne poznaje. Nekad davno je bila pesma Di treno, treno di Bertoze ili vozi za toze. Ovo je nešto drugo. Ja pamtim sve iz tvoje sobe, vidi se zaljevi svjetla brodova, ali ja, ja ne želim kraj. Questo treno è ritardo. Ponovo se vraćamo za Sarajevo. Nađemo je Zinović. Idemo malo nešto oštrije. Kjeba je daje kako treba da to radi. Aha, Romale, Romali! Vatreni znak na nebu jak i noćni vetar ludi breo. Prevari me, uspavaj me, dobro si počeo. Romale, ljubi, hej, Romali, Romale, Romali.
dobro, veselo, glasiš jedan. U ovom mačku se ti što pre zagubi. 3, 2, trenutno. U ovom mačku se ti što pre. Situacija je 3-3. Miligram Snežana i Viki za broj 1, doduše Viki za broj 2, a dok Dragan i Marija samo za dvojku. Nikolina Perković ponovo, ovo je Severinina druga pesma u pitanju, to jest njena druga pesma koju inače izvodi Severina. Dodirni mi koljena, obrada grupe Zana. Da vidimo kako je to Nikolina pripremila, osmeh na licu njenog mentora Đorđe Davida, koji dirigo iz daljine. Dušice, izbaci bubice iz svoje lipe, lude, plave glavice. Ne budi dite, opuci papuče, ostani kod kuće, nježno me zagrli, ponašaj se prirodno. Kuhaj mi kavu, napravi sendviš, lijepo ugosti i zadovolji me, hej moja dušice. A naš Žilje je veoma lepo nagradio vaše nastupe 6-6. Veliki aplauz za ove naše dve dame. I svi znamo šta to znači. Natpevavanje. Sigurna sam da ste malo predale sve od sebe, ali sada morate još malo više od toga. Nađa, šta ćeš nam pevati u natpevavanju? Ja činim sve, Tanja Banjanin. Lepo. A ja ću pokušati sa Piši mi od magazina, nekako magazin me uvijek privlači. Pa nek vam vaše pesme donesu sreću. Izvolite, devojke. Ja činim sve, ne mrzi me, na čemu sam, hoću da znam. Ja činim sve, ne mrzi me,
znam da li gubim te. Sve se gubi, nestaje, sitne pažnje, malo reči, a meni to nedostaje, to je ono što me leči. Piši, piši mi, da li još me voliš ti? Piši, piši mi, još ove jeseni. Kaži ko, kaži ko ljubi te. Ko mi krade te, krade od mene, uzima mi sve. Kaži ko ljubite. Ko mi krade te, krade od mene, uzima mi sve. Dobro. Idemo na preglasavanje. Ajmo, žiri. 3-4 sata. I dajte jedan veliki aplauz za Nikolinu Perković, hvala, koja se izborila za direktan plasman u naredni krug. Nađu ćemo gledati ponovo u baražu na kraju emisije. Imaće još jednu šansu i morat će da se potrude, boga mi. Violeta. Da, dobroveče, Popović. Bravo, Violeta, pa ajde, izvoli ti prva. Ajde, Viki, iskidaj sad. Ne, ne, znaš zašto? Violeta uvek kaže, kad je tamo poslednjo, pretposlednjo, pa šta se kaže kad su sve rekli ovo? Sad ne kažem, sad mora da iskida. Sad mora da iskida. Ajde. Sad moraš da kažeš, pa ja uvek iskidam. Tako moraš da kažeš da ovi ostali posle nemaju šta da govore. Može. Obe kandidatkinje bile jako, jako dobre u takmičenju. Nikolina, jako mi je drago da si se vratila, da si opet ona stara, plava Nikolina. Hvala. U prvoj pesmi takva emocija, fantastična interpretacija, uživala sam, naježila sam se na pojedinim delovima. Druga pesma, jako, mislim, shodno tome što druga pesma i treba da donese, i tu si bila fantastična. Nađa, i ti si proradila, i tvoje večerašnje veče, i tvoje znanje je bilo jako, jako dobro. Presudio je moj glas u baražu, jer je možda Nikolina bila malo tačnija i konkretnija. Eto, vidiš da sam rekla da nemaju više šta da pričaju. Nemoj da ih pitaš uopšte. Nema potrebe da komentariš. Dobro, da vidimo, tvoja kuma možda ima nešto da kaže interesantnije. Izvoli, Ceco. Teško. Teško. Ostajem pri tome da je Viki rekla sve. Ajde. Dobro. Evo, jedino je Snežana dala kandidatkinji broj 1, to će biti zanimljivo da čujemo. Da, verovatno ćeš reći zato što je pevala moju pesmu. Normalno. I to je dobro otpeva. Kako reče Violeta, stvarno ste obe fantastične. Večeras ste bile onako baš na visini zadatka obe. I negde je bilo jasno da će kandidatkinja broj 2 dobiti više glasova, jer je zaista za neku trunčicu možda bila bolja u ovom baražnom delu, pa sam ja čisto dala kandidatkinji broj 1 glas da ne bude baš da je bez jednog glasa. Ali onaj prvi 6-6 govori o vama dvema da ste obe super. Hvala vam. Hvala vam, Snežana. Dobro, Mili. Znaš šta, ja, moj generalni utisak je da ova dva kandidata pokazuju upravo ono čemu ovaj format show služi. Znači, ja sam video večeras, odnosi se na oba kandidata, sam video vaše najbolje izdanje. Toliko ste dobili na nekoj zrelosti, toliko ste dobili na nekoj sigurnosti, još i izgledate svetski obe, tako da ta jedan napredak, to je upravo oko čega se mi borimo ovde. Pesma Lepi moj, koju si, Irma, ti izvela. Nađa. Izvinjam se, Nađa, da, da. To je neka, po meni,
bila toliko originalna pop verzija te pesme. Ja sam i Snežani rekao, pogledaj kako je neku napravila energiju. Bravo, Mili, za sačuvala, bravo za ovo, za pop verziju. To bravo je neverovatno. Ja sam bravo zamislio kao da je ta pesma sa nekog festivala negdje i da je fantastična. Jeste sa festivala. I jeste, s Grandom. nekako si dala neki svoj pečat. Nikolina, najbolje do sada. Ja vam se zaista zahvaljam. Tako je. A kapela... Bilo je greška i kod jednog i kod drugog, ali tvoja kapela je bila iskrena. Dobro. I sa tim pucanjem glasa bila je iskrena i zato sam da je glasa. Maro, izvoli, Maro. Ja mislim da ovo nije bilo za 6-6. E, sad si i šefa i stanicu. Nema, ima mišljenje, pušti je, šta? Nađa, prvu pesmu si pevala sjajno. Tako je. Druga numera, 60-70%... falševa koliko hoćeš. Tako je. Prvi ton si krenula falš i tako se to nastavilo. Od drugog refrena si shvatila šta moraš da pevaš i da mora i da se vrca i da mora da se pleše i da mora da se peva. Sa druge strane, moja prednost idem kandidatkinji broj 2 zbog dve stvari. Prvu pesmu si otpevala jako lepo, onako imala sam utisak da slušam neki lepi revijalni program nečega negde i to mi je stvarno jako prijalo i u baražu si bila tačnija. Hvala. Dobro, Bosanac. To bi bilo to, bravo. Hvala. Jesam ti rekla da ne trebaš da ih pitaš više ništa posle mene. Vidiš da sam bila bravo. Dobro, Marija je sasvim drugačije rekla. Pa tu je to negde. Ne, nemoj, molim te. Nemoj, molim, nemoj. Mislim. Viki, slično, slično, ajde, idemo dalje. Omalovažavaš ono što je tvoja druga... Ja omalovažavam? Ne, ne omalovažavam, Bože, sačuva. Jesi, zato što je ona sasvim drugačije rekla. Nikada u životu ne bi omalovažila nešto. Nikog. To što je ona rekla drugačije, možemo i da preskočimo. Maro. E, samo je sreća što sam umorna. To je njena neviđena sreća. Dobro. Đole. Ja moram da pohvalim kod kandidatkinje broj 1 ulaz u Snežaninu pesmu. Što se mene tiče, ne znam da li je dve kandidatkinje, otkad sam ja mentor, ulaz u tu pesmu odradio tačno kao ti. Ovo što je Mili rekao je krucijalno. Ti si to odradila u pop varijanti, ali to je bilo pitko i to je sad nova neka boja te pesme koju sam ja čuo i mnogo mi se dopada. Tek sad. To je što se tebe tiče. Nikolina, perfektno što se mene tiče... Znači, dok je Snežana pevala, nije ti se ta pesma toliko dopala. Ne, ne, nego je to bio... Ja sam tu pesmu do ovog trenutka tretirao isključivo kao narodnjak. Zato što je pevam ja. Ne. A ona nije otpevana uopšte u narodnjačkom maniru. Jel ta, ali, okej, okay, ali ova devojka je kod mene, evo i kod Milija, isto tu neku boju probudila. Ne, ja mislim da je taj put da kandidati izvode pesme na svoj način i daju im neku novu dimenziju, da je to naša zajednička pobeda. Evo, kad već pričate o tome, daću sebi slobodu i pravo da kažem da je devojka otpevala fantastično. To je jedna od boljih interpretacija u takmičenju Zvezda Granda. A čak... Ima više ukrasa nego što ih ja imam na snimku. Da. Dobro. Ali nijedan ne smeta, bila si odlična. Upravo to. Nikolina, sa prvom pesmom mislim da smo zakucali da je to neka varijanta... Hvala na izboru. Znači, ja samo ako mogu pohvaliti mentora, i to govorim za sve kandidate, da slušate kad vam nešto kažu. Ja sam stvorila otpor za prvu pjesmu, na kraju sam je doživila kao da je moja. Tako da hvala na izboru i na tome što si me nagovorio da ovo pjeva. Hvala tebi na trudu, na outfitu i pogotovo na drugoj gde si energiju izvukla. Eto, to je to. Parli italiano. Hvala žiriju, naravno. Parli italiano. Govoriš? No. No! Only English. Dalmatino. E, sada čujemo Dragana Kovića Kebu. Izvoli Kebu. Hvala. Pa radili smo, naravno. Mislim, samo jednu stvar da kažem. Nikolina me je zvala iz Klisa i rekla je... direktore, da li će Keba biti tamo da me ocenjuje ili će možda biti ovde pored tebe gde ne može da da glas? Ja kažem, zašto? Pa pevala bi nešto od Severine, od varijante. Ja kažem, ne, bit će pored mene, on ne može da te ocenjuje. Ono, tako da je Nikolina lepo se izabrala. Hvala ako ste ovo napravili za mene. Biće u toku emisije Severine sigurno. O tom potom za jedno 20 minuta vidjet ćete. Evo ovako. Hvala za ovaj ulaz u pesmu. Radili smo, je li tako, Nađa? Tako je. Što je, i drago mi da je Snežana to pohvalila. Da ne dužim, ljudi, ovo su dva finalna, gotova proizvoda. Ja teška, ali rada srca, moram dati prednost Nikolini za ovaj akapela. Čak u backstage-u, pre emisiju, pričao sam nešto i ona je to dobro zapamtila i malo pre mi se zahvalila, uz dužno poštovanje mentoru Davidu.
gotovi finalni proizvodi, teška, ali rada srca, Nikolina jeste u akapelu, akapela bila bolja. Nađa, ja sam siguran da ćeš u baražu pokidati. Da ste živi i zdravi. Čekaj, da pitam Popovića nešto, jel mogu? Možeš. Eli se jave, a Tonči, jebem ti... Si ga zvao telefon ne zvoni. Ne, ne, Tonči više ne radi. Šta ćemo napraviti? Javija se. Javija. Ne radi, ne radi. Javija se Tonči, javija pa ćemo onda reći šta je. Javija se Tonči, pozdravimo naših prijatelja Tončija Huljića. Da. Inače, čuo sam nezvanično da RTS planira sljedeće godine da uvrsti u žiri za pesmu Eurovizije Naš domaći izbor Kebu kao predsjednika žirija, tako da Kebo... Bravo. Dok je Marija živa, ja ne idem tamo. Da. Može, ali ako bi taj predstavnik išao na Iliđu ili ne znam, negde, ali za Euroviziju, Kebo... Prozvaću te za jedno 20 minuta. Nadam se da ćeš me podržati. Apsolutno. Obećavaš, digni ruku. Sve si zaslužio, Kebo. Sve si zaslužio, dobro, Kebo. Može. Dobro, znači, Keba nešto obećava za 20 minuta. Spremam da spektakl za 20 minuta. Za sve vas. Keba se maskira u Severinu. Ajde. Čestitke, Nikolina, na ostvarenom uspehu i bravo za kolegijalnost. Na svaki kompliment koji je bio upućen Nađi, ti si govorila bravo. Mnogo lepo. Nađa, mnogo sreće u baražu. Hvala. Puno lepih reči upućenih tebi, tako da imaš vetar u leđa dobro. Izvolite, devojke. Večeras imamo što što na meniju. Tako i naš sljedeći takmičarski par će dobro začiniti ovu našu muzičku zvezdanu borbu. Veliki aplauz za Sidika Šabanovića. Ima 24 godine, dolazi iz Visokog Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je gospodin Bosanac koji je već na poziciji. A sa nama je i Inel Mukić, 17 godina, dolazi iz Živinica Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je Marija. Pa idemo brzo na muziku i naravno na komentare našeg žirija. Evo, kaže, stric, isto se obukli, jel? Ko da se dogovarali? Evo ga, Sidikov ovde, Amidža, stric. Yes. Romanija, a? Yes. Halid Dešić, prva pesma da govorio sa Bosancem. Nekad, ja možda prije 4 godine da je prvi put ovdje kad je ovu pjesmu pjeo. E tako? Pa tako. Ajde se podsjetimo dalje bolje. Od kada me više ne voliš, živim da preživim. Od kada me više ne ljubiš, kao da ne postojim. Moja bilo sunce premilo, gdje si sinoć spava? Našega knežak izvora. Hej, samo da mi je hladne vode sa Romanije, usne vrele moje dragane, to ne mogu da mi iz Visokog za Živinice, također Bosna i Hercegovina. Anđelija, to peva Inel, tata, sestra, zdravo, nismo se dugo videli.
Evo, i tu su drugari, tako? Dobrodošli. Pošaljite dobru energiju za Inela. Od Valjeva do Loznice nema lepše krčmarice od Markove Anđe. Samo ona u noćima kad je čežnja u grudima lek za srce nađe. Samo ona u noćima kad je čežnja u grudima lek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Znate kako ga zovu ovde interno? Pa Brka. Pa Brka, da, i još Kler Gjebel ga zovu. Glumcu koji je bio nekad popularan. Kler Gjebel. Kaže, gde je onaj Kler Gjebel i Živinica? Sad ovi mladi ne znaju ko je Kler Gjebel, pa moraju da uđu na, ono, na Tube da vide i na Google, da? Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Hvala. Publiku Delirium raduju se, idemo dalje, ponovno se prebacujemo za Visoko. Šaban Šaulić. Šaban Šaulić, kraljice srca mog. Je to kraljica? Jeste. Umoran od noći, slomljen od života, na mome odelu, tragovi od kiše. Ja mi se ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice moga srca. Otvori mi svoja vrata. Znači, Cece je tražila promjenu. I on je smišljao koja promjena da bude. Pa eto, Bosanac je smišljao. A Bosanac? Namazan taj Bosanac izgleda. Nešto zna izgleda, a? Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Ver mi sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice. Situacija je 4-3, idemo dalje, ponovo Živinice, srdo moja, Neđa Salković, raspoloženje, ko pred Novu godinu? Mislim, svi nešto onako cupkaju, jel? Aj, srdo moja, more, ne srdi se na me, ne srdi se na me. Opa, evo, dolazi ljubav, je srećna, profesorka, piše, dolazi ljubav, tako zovemo, bar u ovoj emisiji, trenutno 4-3. Aj, cijela Bosna, more, pomirit nas neće, pomirit nas neće.
što to možemo reći i za naš žiri 6-6. Čestitke, momci, zaista veliki uspeh. Drugi par i ponovo ista situacija. Dobro da vidim Voju tamo. Vojo, šta se dešava u backstage-u? Pa, lepo nam je, jako nam je lepo u backstage-u. Igramo se, pevamo, skakućemo, imamo razne boje na nama. Imamo decu, devojčice, ujake, tate, drugare, svašta imamo ovde. Dobro, samo smo hteli da vas vidimo. Fino. I sad ćemo da sačekamo samo da mentori odrede a kapela pesme i da vidimo kako će žiri reagovati u preglasavanju. Još jedno a kapela nadpevavanje na poziciji broj 1, Sidik Šabanović. Šta ćeš nam izvesti sada? Jaša Rahmedovski, Tamo si ti. Vi niste morali sada da se dogovarate, to je već dogovoreno, divno. Inele, šta ćeš nam ti pevati? Nedeljko Bilkić, Krčma u planini. Izvolite i želim vam puno sreće. Hvala puno. Tamo si ti, gde sunce umorno spava. Tamo gde zora svanjava plava. Tamo si ti, gde sve je tako visoko, i plavo kao to tvoje oko. Крие Хвала пуно. Има једна крчма у планини, виде јој се свјетла ноћу у долини. Ко то пали свјеће i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, kći starog krčmara. Pa mi želja dođe, to u srcu krijem, bo na Maro ja zbog tebe pijem. Pa mi želja dođe, tebe pijem. Inače da kažemo gledaocima da svi koji pevaju a kapelu ne dobiju intonaciju odakle bi inače trebali da pevaju, tako da je to onako čisto njihovo snalaženje. Kako ovde se snađu? Pa, da, da, Bosanac kaže trebalo bi. Dobro, to ćemo da vidimo od sledećeg kruga. Dobro, glasamo, idemo. 3-4 sata. I jedan veliki aplauz za momka Inelo Nukića, koji se direktno plasirao u naredni krug. On je izvojevao pobedu u ovom dvoboju. Čestitke. Sidik Šabanović. Dobro. 4-2 za kandidata broj 2. Mogu ja prvi? Hoćeš ti Kebo prvi? Hoću. Dobro, onda Snežanu da čujem. Hvala. Bože. Pa, kad su u pitanju pesme koje ste pevali takmičarske, obojica ste bili egal, odlični. Ali ovaj baražni deo meni je bio tačniji i bolji Sidik i zato sam mu dala
Apsolutno. Broj dva, malo je bilo i distona i nebitnih nekih stvari, ali eto, to se čulo i primetilo, pa moramo tako da glasamo. A inače ste obojica fantastični. Da. Dobro, neko je možda dao kandidatu broj dva, jer je mislio da je u onom prvom delu možda bio sugestivniji, bolji, ali to će oni da kažu. Kebo, ti ćeš da pričaš posle Svetlane. Dobro. Sidik, odličan izbor pesama, takvo osveženje i baš mi je drago da si se upustio malo i te vode da te čujemo kako pevaš drugi neki repertoar. Sjajno ti leži i sve čestitke, bio si fenomenalan. Hvala puno. Što se Inela tiče, meni si bio tačniji u baražu, meni lično, i baš sam pričala i sa Violetom. Ja samo mislim da si bio uplašen jer si se plašio zbog tonaliteta i ta nervozica se videla u nadpevavanju, ali si mi bio tačni. Sjajan u nastupu, u takmičenju, tako da obojici, stvarno, što se mene tiče, vi ste obojica za direktno prolaženje. I čestitam obojici. Hvala. Dobro. Violeta. Činjenica je da su obojica dobre i Sidik nek se malo promenio. Prva pesma ti je jako lepo izašla i jako lepo legla, to je nešto što ti odgovara, o drugoj bismo mogli da diskutujemo. Bilo je tu nekih greščica. Što se kod mene pokazalo i u tvom baražu? Znači, ti imaš izuzetno kvalitetan vokal, dobar si pevač, ali si izgleda malo lenka da je skidanje pesama u pitanju. Moraš malo više pažnje da obratiš na to, da budeš detaljniji. A Inel, svaki put sve bolji i bolji. Inel, pogotovo sa tvojih 17 godinica, ti si fantastičan. Hvala. Hvala puno. Nijedno zamerku ne. Ceca je objektivno rekla i dala kandidatu broj 2, što je apsolutno tačno. A šta ja nisam objektivno rekla? Ali ovo se vidi, Maro, tačno se vidi da... Prpa. Molim? Prpa. Nije prpa, nego... Šalim se, bre. Šta ja nisam objektivno rekla? Nego napadala si je u zadnje dve emisije, vikala si je na nju sve ono... I vidiš. I ona ti ga sad zapali. Sada, da, tako je. Pa to nema veze sa Marijom, dete je bio fantastično je pevao. Šta je, nijednu grešku nije imao. Ima, ima, Marija je kupila sad stan preko nje novi u Dubaju. Molim da isključite Violetu, hvala, izvoli Đole. U stvari nemoj Đole, ajde Keba. Ajde. Ma ne, Mili, Mili, izvoli Mili. Mili, pa ne znam više... Ne, čekaj, Kebo, čekaj. Jel dišem ili ne dišem? Čekaj, ne dišem. Ovo je štap. Sreća ti je što kuk me zezaješ. Inače, sad bi radio. Stvarno došli sa štapom. Čekaj, tiho, izvoli Mili. Ja moram da čestitam Inelu. Gle, ne samo na pobedi, nego moram da ti čestitam na tome što si ti izašao pred Sidika, za kojeg ja stalno govorim, to je teška artiljerija. I gledaj, ove sezone nikomu se nije primakao u duelu. Jer jednostavno Sidik uđe i razbije i bez obzira što drugi kandidat da svoj maksimum, fantastičan bude, jednostavno Sidik nudi nešto što je više od toga. E, ti si uspio da se tu izjednačiš u borbi i ja mislim da je to za nagraditi. Dobro. Jer ja, ono što sam rekao, tvoja... ti i onaj drugi kandidat isto 17 godina, to je budućnost Zvezde Granda. Dobro, i uradit ću sve da tako i bude. Sidik, fantastična romanija, Šaban fantastičan, ali u Šabanu si mi odjednom bio odsutan. Kao da si počeo da gleda sve, automatski si pevao fantastično, ali nije bilo onog tvog srca. E, to mislim da je presudilo. Mislim, Sidik, to kad je rekao, mislim, Mili, on Šabanov opus zna sve tačno. To ne, ja poznajem on muziku. On kida Šabana, Popoviću, tako da on to sve... Svu muziku celog ovog sveta, radi toga što ja osjećam, a ne analiziram. Što ne bi znao Mili Šabanov opus? Ajde, objasnim. Ne znam, bre. Zašto? Nije uopšte bitno opus. Bitno je šta dolazi do slušalca. Ako dođe nešto prelepo, to je pogodak. Pa kako god odpeo. Maro, Svetlana brani Milija. Pa naravno da branim kad poznajem muziku i volim muziku. Moram da ga branim ja, jer je rekao najvažniju rečenicu, to ako dođe do ovde, do nas, to je to. Tako je. Posadit ću jednu šljivu ovde i obeseću se u nju. Evo, kada je nešto se ne ubih. Ajde, Joe. Krušku. Momci, prvo, svaka vam čast na programu, to je pod broj jedan. Cvrčak, ti si fenomenalan. Samo ću to, vikao sam ti bravo ovde, još ti nisam stisnuo lampu. Ko je bre Cvrčak? Ali vikao kandidat broj dva, vikao sam ti bravo odavde, video si me, klimno si glavom, ti rasteš iz kruga u krug.
Što se tiče greščica, ja mislim da ih je tih nekih sitnih možda bilo i na jednoj i na drugoj strani. Ova je malo umanjio, ova je malo dodal. To uopšte nije važno. Ovo što Mili kaže je važno. Dobacili ste do nas. Zašto sam se odlučio za tebe? Hvala dragom Bogu, to je Viki sad načela. Ja sam očijukao tamo sa njih dve. Zato što si promenio ono što sam ja pitao Bosanca u jednom od prošlih krugova, aman, čovek je stalno na šarcu, stalno je teška artiljerija, daj neku emociju. E, evo ti, ono, naušte glas zbog toga. Dobro. Puno. Čovek sa štapom, izvoli. Mijau! Tiho. Mijau! Beži mi kako. Ko je domačka ovde? Mijau! Sedi jedan. Pis. Aj priči. Jel mogu ja? Naravno. Evo ovako. Pazite. Sidik, da ne kažem više Sidiče, nego Sidike. Da. Prva pesma, veoma nadahnuto, čak si i pretužno otpevao, što mi nije smetalo, mogu bi lagano da zaspim i da ti ništa ne zamerim, da se probudim i opet da ti ne zamerim. Druga pesma, podlegao si atmosferi, nisi utakmicu odirao do kraja. Gledao si publiku, gledao si žiri, a najmanje si bio prisutan u pesmu. Zato sam prvi glas dao Inelu, koji po meni, Inele, osim što pevam, takođe sam kompozitor, imaš besplatnu pesmu od mene zbog večerašnjeg nastupa. Aranman ću dati Bosanac. Obećao sam. Dvojkaču, kad ti ja budem napravio, sine, ti imaš 17 godina, naravno, Sidik, teška artiljerija, ja nemam šta da vam zamerim, osim da vam poželim sreću i daleko ćete dogurati. Vidi, Inel, da ti kažem jednu stvar. Ako ti Keba bude pravio pesmu, možeš mikrofon oklin odmah da okačiš. Što bi to? Prijavite se sljedeću. Tu si završio si svoju karijeru što se tiče nekih pesama, hitova i tako dalje. Dobro. Neka ide do đavola tuga moja, ne treba mi nikad više ljubav tvoja. E, tako neko, tako neko, da, da. To je komponovao Dragan Kojičke, ja znam. Tako je. Da, da. E, tako napiši. I imam jednu želju, samo da kažem između osta, digresija. Pa tu pesmu znate samo ti i Ceca. Imam jednu želju da... Dovoljno, ne znam, ali opasna pesma. Imam jednu želju da, recimo, u sledećoj emisiji Svetlana i ja otpevamo nakon 30 godina prvi put. Više. I više. Više što? Ali da, nikad nismo otpeli zajedno tu pesmu od kako smo je snimili. Koju pesmu? Usnuli mi jedna usta. A, playbackovi se ovde plaćaju. Ne, bre, uživo. Dobro, ne, ne, mi se ne krijemo iza playbackova, mi pevamo uživo. Live, live. Kebo, Kebo, ali nisi ti u sledećoj, dolazi ja. A šta ako ti dobiješ? A šta ako dobiješ ti dva glasa? Ceca šest. Ne, u koćemu se. Ceca i ja ćemo pevati uživo u studiju mi jedna usta, a vi ćete da ocenjujete. Ali stvarno pomozgu se. Ako dobiješ dva glasa, ideš u baraž sa svim kandidatima. Ceca, je li dogovoreno u sledećoj emisiji? Dogovoreno? Nije dogovoreno, ja nisam mazohista da me mrcvare ovde, da mi daju poene. Ne pa da mi... Nećemo mi obraćati pažnju na njih. Kako ti je? Pa pusti ti, Dragan. Neka plate, neka plate pa može. Pusti ti, Ceca, molim te. Nemoj da posle pričaju da smo u zavadi. Je li dogovoreno? Digni ruku. Ma sad ćemo do tamo. Nauči nakon 40 godina. Keba će da nauči nakon 40 godina. Daj, Kebo, odredi, je li dur, je li mol? Šta je ovo, durska ili molska pjesma? Sanjao sam noćas jedno crno oko, leteo sam u snovima, visoko, visoko. Sanjala sam noćas, jedno crno oko, letela sam u snovima, visoko, visoko. I usnu ljubim, medna usta, eh, ljubavi, željo pusta. Usnu ljubim, medna usta, eh, ljubavi, željo pusta. Je! Yeah! Publika, idemo! Mislim, mislim. Ovo je bio koncert za Sidika Šabanovića i Inela Nukića. Momci, možete da dođete i da glasate ovde, mislim. E, zvučiš kao Warburg pored Ceca. Boske, izvoli, tiho tamo. Trovač. Bravo je Ceca, vi znaš da ocenjujete. Da, kao Mercedes i Warburg, brati, i oni... Molim vas, ugasite žiri. Izvoli, Bosanac. Ovako, Sidiče, ti si bio izvanredan.
tako tešku pjesmu otpjevati u solističkom svom delu bez muzike, to je stvarno za svaki aplauz. Drugo, za Inela bi samo rekao Keba da zna napraviti dvojku, on bi sebi napravio, ne bi davao tebi. Joki nije to napravio. Za početak i još nešto. Vidjeli ste kako se palilo svetlo stalno, broj dva, broj dva. To je bila verovatno šema kako da se glasa. Eto ti Popović. Ovo je, nešto nije u redu s ovim ovde. A, jeste, jeste. A što se nije jedinica palila? Šema je šta se pali i to se glasa. Kablovi su kod mene ovde. Dobro, okay, jedan nula, Popoviću, podnesi. Kablovi su u Sačazarevu. Jako dobar duel. Ja sam se ovom duelu radovala, jer imamo dvojicu momaka koji pevaju jako, jako, jako dobro. Sidik, čestitke, dobro si pevao. Što se tiče kandidata 2, šta je meni, Inele, kod tebe stvarno neverovatno, posebno za osobicu od 17 godina. Ovaj tvoj switch između Šumadije pa preko Drine pa nazad, ja ne znam da li je ovo iko ikada pevao sa ovakvom lakoćom. A da, nije, tako nije. Neiskusan. Mlad ne. Pevač. Pa pritom neiskusan. Da ima 17 godina. Bravo, momče, rokaj samo. Hvala. Bravo, momci. Inele, direktan plasman u naredni krug. Kraćim putem se vidimo u sledećem krugu. Sidić, puno sreće. Vidimo se. Vrlo je važno da takmičari shvate da je sve ovo veliki uspeh. Stići do osmog kruga zaista je veliki podvig za sve njih. Zato dajte im aplauz za sve ono što su prošli i za sve ono što ih čeka. A mi dočekujemo na sceni dve devojke. Melisa Zijedić, 18 godina, dolazi nam iz Prilepa, Makedonija, njen mentor je Ceca. I Julija Petrović, 24 godine, iz Bele Palanke, njen mentor je Đole. Pa, zasijajte, devojke, najbolje što možete. Melisa Zijedić iz Lažana, kod Prilepa, Makedonija u pitanju. Timo je kod Cece. Ovdje su rođaci Melisini. Dobrodošli. Kleo se, Kleo, Snežana Đurišić. Prva pesma koju je ova devojka iz Lažana pripremila sa Cecom. Opuštenija nego prvim krugovima, kad nije znala ni gde da gleda, ni šta da radi, sem da peva. Gde su kamere, gde je svetlo, gde je publika? Sad već malo prolazi. Majko moja, nije više moj, ja ga volim, otišao je njoj. A kleo se kleo, da me je voleo. Kleo se kleo, da me je voleo. A kleo se kleo, da me je voleo. Kleo se kleo, da me je voleo. Ha, šta kaže, se boji dalje, ne? Malo, manje sada, manje. Jer ne prepoznaje komšiluk. Naravno. Ljudi iz kraja, iz okoline, ima popust malo na pijaci. Ako napravi prekršaj, policajci malo zatvore oči. Moje srce uzeo je on, ja sam htela da je samo moja. Kleo se kleo, da me je voleo. Kleo se kleo, da me je voleo. A kleo se kleo, da me je voleo. Kleo se kleo, da me je voleo. Hvala, idemo iz Lažana. Iz Makedonije do Bele Palanke, Julija Petrović peva pesmu Kruna Nevene Božević. Julija je u timu kod Đorđa Davida, pored mene Julijin tata. Pogled mili, jedini dušu smiri. Volim te. Noć je duga, bez tebe tuga, ruku mi daj, nikad ne puštaj.
zapustila se. Mašno. Kaže tata, bravo, hvala Julija, ponovo Melisa, dva glasa za sada Julija je dobila od, čini mi se tamo, Bosanca i od Viki, koliko mogu da vidim. Pesma Dušu si mi opio. Tvoja. Dušu si mi opio, srce si mi slomio, lažno si me ljubio, na kraju izgubio. Dušu si mi opio, srce si mi slomio, lažno si me zabrinuta ceca, pa je sad malo se oslobodila. Mislim, vežbala s njom nešto, prepostavljam, no? Vežbala, da. Čim se krenem da pričam, dobila i glas. Da pričam ja. Ovo priče dalje, ne mora staješ. Da ne čutim. Ne mora da čutiš nikako. Ovi drugi se bune kad pričam. Nekad, znaš, ne valja da pričam, da ne pričam. A najvažnije da oni lepo pevaju. Petrović, Bela Palanka, druga pesma ove devojke u timu kod Đorđe Davida, u pitanju je pesma Lepe Brene. Januš, e, sad da vidimo kako jedna devojka sa jugoistoka Srbije osjeti ovoga Peva Sever. Peva Sever Srbije, Januša, kakva je to energija što je pevala Brena? Sretem, sretem, ah, moj lepi, dobri Januš, svestice, mesec pun, želj. Želim opet u taj varoš put.
Jaro, šudi me, ako ne želim da poljubi me. U Drišicu je za golica i sve. Ja vrjao što te volim, volim, pa ne mogu da odolim, dolim. Neka udari me dro, nek me stigne 300 ća vola. Ako želim se, Jaro, šudi me, ako ne želim da poljubi me. Žicu gdje za golica i sve. Jao, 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 Janoš, Janoš, Čardaš, Čardaš, Janoš, Janoš. Hoj, ra, hoj, ra. Bravo, devojke. Podigle ste i publiku i žiri na noge, a žiri je glasao ovako. 5-4. Obe takmičarke idu u Baraš. 5-4. Mala prednost za takmičarku na poziciji broj 1. Šta je s vama, bre? Kako niste dali 6-6? Ja mogu reći za sebe. Da, reći ćemo za sebe. Moguće da ovim devojkama ste dali 4-5 glasova? Da, da. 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 Zašto? Zbog pevanja. Nije im dobro nije, danas. Nije blinkalo. Sad se popravilo samo od sebe. Ljudi, stvarno sramota. Nije im dobro Nemam danas. Reči, sramota. Ja stvarno ne mogu da ćutim i ne mogu da vam dam prednost da pričate, zato što ovo skandalozno. I jedna i druga devojka su sašile kako su pevali. Skandalozno. Ovo je sačuvaj me, Bože, bruka i sramota. Šta bre ćutiš, sad ćutiš, uvek galamiš, sad ćutiš. Šta ćutiš? Sad ćutiš, bre. Možemo gospode, sad. Bože, i svi sveci nebeski, gospode. Bravo se, Svetlana, opet posle si tamo. Ja sam šokiran. Pa zato sam šokiran. Ja sam šokiran. Tucina. Jel ti šapu, udri kebu. Ja sam šokiran. Ovo nema smisla, ljudi. Drži se kemo, legenda. Ovo je sramota, bruka, čemer i jad. Možemo sad. I ja. Svetlana, vrati se tamo, sledeći kandidat. Može da završi skandalozno. To je kad me svetli otuda biblijska, tako je glasanje. Premudro. A što si otišla odavde? Zato što sam ljuta i neću da učestvujem u ovoj budalaštini. Ovo je sramota, bre, šta su radili ovim devojkama. Sram te bilo da ne glasaš za Sidika koji je bio bolji 5 puta. Ko nije glasao za Sidika? Šta pričaš, bre? Popović ti otuda blinka, dvojka, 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 dvojka i gotovo. Kome blinko? I sad ću, sad trpi. A ko ti je sad tebi blinko? Nije blinkalo i tako se realno glasalo. Ma fenomenalno. Baš je realno. Sram vas bilo, bre, majke. Da, sram vas bilo. Ja sam je dao gasilu. Pa tebi se ne obrati. Daj, daj, ja daj. Marija, ajde, boga ti, bre. Ajmo mi Ceca prošeta zajedno. Dobro, dok Ceca ode u toaletu, pratnji Dragana Stojkovića. Nisam u toaletu, ne laži naciju. Vodi i mene, vodi i mene. Uzme štap, Ceca. Kako nisi, pa gde si otišla? Da stavim hladnu oblogu zbog ludila u žiriju. A čekaj, tu gde si ti otišla? Na mozak. Tu je toalet. Sramota, skandal. Užas. Tu je toalet, dobro. Užas. Ajde, pa možda ima žena fiziološke neke potrebe. Dobro, evo ja ću reći, ja moram da kažem. Evo ovako, da skratim ovu predstavu. Ja sam dala prednost kandidatkinji broj 2, jer jedino što mi se dopalo od svih ovih pesama je njena prva pesma. Prva. Teška je, svaka ti čast na tome, borila si se neverovatnim snagama i svim silama nebeskim. To je jedino što se meni ovde dopalo. Kandidatkinja broj 1. Ja i dalje sa dragom Melisom mučim istu muku. Melisa, ti samo pevaš dobro. Stvarno dobro pevaš. Ali imam problem sa svim ostalim. I sa ponašanjem na sceni i sa tvojom energijom koja ne dobacuje dalje od tog belog kruga koji je oko tebe. Dakle, to je ono sa čime ja zaista imam problem i volela bih da trajno rešiš taj, ajmo reći, problem. A ti sve akrobacije izvodiš na scena. Boga mi, ja da. Videli smo. Ja da. Ti staneš i pevaš. Ne, ona kako će koloptica. Netačno, netačno. Jeste, kutrlje. Pa čekaj, ajde, molim te. Ajde, molim te, nema smisla. A ti isto ne izvodiš nikakve akrobacije, ništa ne radiš kao što ova devojka je stala i pevala. Ti staneš na sceni i pevaš. Izvini, devojko, nema veze nikakve sa tobom. Da li smo mi u ovom trenutku izgovorili reč da se poredi moje ponašanje na sceni sa Melisom Zijedić? Da, da, da. Ali vi radite tebe. Ajde, nemojte to da radimo. Nemojte to da radimo. Pa onda ja mogu da kažem da Melisa Zijedić peva bolje od Vikinga.
Miki Miljković. Niko nije rekao ko peva bolje, zašto se sluje? Pa šta ćemo onda? Ali izvini, čekaj se, ne moramo to da radimo. Ima pravo na svoje mišljenje. Moje mišljenje je da ova devojka mora da poradi na svom ponašanju, na svom izgledu. I zato nije dobila glas. Da, pevaš dobro, ali je dosadno, Melisa. A ja sam, to niko neće da sluša dva sata. Ja kad sam ovaj učaperačkom rekla da treba da smrša... I to mišljenje ne može niko da promeni. Njena kilaža nema veze sa njenim izgledom, kao što moja kilaža nema veze sa mojim izgledom, mojim pevanjem, mojim energijom i tako dalje. Ja se samo nadam da će ova devojka da proba da razume na najbolji mogući način ovo što joj govorim. Kandidatkinja broj 2, druga pesma, od ekstremno zabavne pesme, bilo je dosadno. Ma daj bre, šta pričaš? Imaš dvostruke aršine. Ne, tako je. Imaš dvostruke aršine. Čekajte, čekajte, samo jednu stvar da kažem. Prvo, ja sam bio na Marijinom koncertu u Sava centru, nikad je nisam gledao na sceni. To što sam video, ja sam se stvarno šokirao. Razvaljuje. I ne mogu, da, majke mi, tu energiju koju sam video od Marije, ja to odavno nisam video. Znači, Marija u pravu. Znači, Marija u pravu. Zašto mešaš babi o Marijinoj energiji? Ja ti advokatu, kad se ne bi uključio da odbraniš Mariju, ja ne znam šta bi se desilo. Šta fali ovoj devojci? Mi ovde ocenjujemo pevanje. Pa evo, ove devojke su ovde. Mi smo došli u fazu takmičenja. Čekaj, Kebo! Čekaj, bre! Jesi normalan? No, ja se upadaš non stop, mašeš tim štapom i koji si doneo treba? Miliješ, ko štapi, ko miliješ. Nemoj ga prekidaš dok brani Mariju. Samo moment, ne brani Mariju. Ne brani Mariju. Ima, i Inel je bio bolji večeras. Pa bolji od Marijinu. Dobro, a Živi je rekao da je Lukić Mali bio bolji. To je to. Samo moment. Znači, sada ocenjujemo sve kompletno. Molim vas, gledamo da li neko može da bude zvezda ili ne može. Napravili smo zadnje 4 godine. 5 godina. Čekaj, Ceco. Zašto da čekam? Šta je radio Sidik i ovaj, kako se zove dečko? Inel, jesu li oni skakali od energije? Pa publiko, molim vas, recite. Nemojte da poredite Sidika i Inela uopšte, molim vas, sa ovim. Ja samo kažem, u zadnjih nekoliko godina smo potpisali 100 i nešto ugovora, nemamo pravu zvezdu. Jel mogu ja da kažem? Imamo, Zoranu Mićanović. Ajde, Zoranu, u redu. Ali to je malo mili za 2000, od 2019. od Žele Ramo, 2021. 22. 23. Mislim, moramo da budemo pošteni i realni. Prema tome, sada biramo da napravimo stvarno zvezdu Granda. Ali to je zašto je to tebe. Čuti, nemojte svi u glas, Viki, izvoli nastavi. Pa naravno da biramo, sve vreme smo birali i prethodne godine smo mi birali. Nije u redu, ajde. Pa nije u redu, zato što ja stvarno mislim da su oštećene. Oštećene. Mislim, nisu moje, ali ja se bunim svakako. Zato što su bile dobre. Dobro, ajde čujem ovog bez kape. Pa niko nema kape. E, gledajte, ja ću da vam kažem i obraćat ću se kandidatima da se obrazloži to, da ne bi ulazili u rasprave. Mi definitivno ovdje ocenjujemo, kad radimo svoj posao kako treba, ocenjujemo potencijal. Vas 202 odlična pevača, pogotovo ti u prvoj pesmi, a ti u obe standardno dobro. Ali, stvar nije u tome da li si ti plesala ili nisi plesala. Ali ako pogledate prvi par koji je izašao, prepun i greškica i svega, ali je izašao prepun identiteta i jedna i druga pevačica. Pa su izašli Sidik i Inel, svako sa svojom nekom pričom. I to su pokazali i iznijeli. Ne možemo dati 6-6 i vama. Zato što ste odlične pevačice, trudite se, sve je bilo dobro, ali nije bilo dovoljno ako upoređujemo sa onim gdje smo dali 6-6. Tako da taj potencijal je nešto čega vi trebate biti svesni, treba da imate tu viziju kad izlazite na binu i taj potencijal da pokažete. Dobro. Kebo, izvoli. Pa, brate, vičeš na mene puno, jebo. Ubijaš... Ko viče? Pa ti. Ne vičem. Pa ne, pa dirno si me, jebo. Nemoj da te isključim sad.
Nemoj, molite. Nemoj. Mislim, ajde, bre, Kebo, kreni, Amančo. E, okini, brate. Postoji bez obraza. Čekaj da nam kreni, mišanje. Kreni, bre, više, čoveče, šta ti treba? E, ajde, Kebo, majke ti. Šeće li voda da počneš da pričaš? Kako da pričaš? Znači, strašno. Dragan je dao kandidatkinji broj 1 iz mojih obrazloži. Da vam kažem, sve se slažem i ne slažem. Nebitno sad. Ovo. Pa dobro, Ceca je s pravom pa dobro, pudo. Realno je i slaže pudo, se i ne slaže. Ali realno, slušajte ovako. Ajde, realno. Pevali ste i jedna i druga odlično. Dao sam glas Melisi, zato što je po meni imala zahtevnije pesme. Bolji su ti ornamenti, što kaže Dragan, ukrasi, što ja kažem. Silazili, stano sam ti dao onaj da se ne izgubiš u devet osmina. I šta vam je falilo? Samo zbog toga nisam, ja zajedno sam se odlučio. Energija, o tome i pričamo. Energija, pa to je Marija i rekla odmah. Pa Marija, sve što Marija rekla, samo jedna reč prava. Energija. A on nisi treba ništa drugo kaže. Pa i meni je to rekao isto. Nisam ja to rekao, ja sam rekao. Skoro da si to rekao. Nije, nije, nije. Identitet, pa gledaj, to je različno. Nema da, a kad ja broj dva u prvoj pesmi se razvali. Ja neću da pričam koja je devojka lepša, koja je zgodnija i tako dalje. O tome da budete zvezde Granda prave, ja vam to iskreno želim od srca. Ali neko mora se pozabaviti vama kasnije, ne znam, u finalu i posle, i stylinga što se tiče i svega, i energije, i tako. Ja da sam ti mentor, znači ja znam šta bi pričao sa tobom, jer se ne zameram ništa Ceci, Ceca, tako da. Ali ti, tu ne mrdaš ničim, osim što odlično pevaš. Okreni se, ne mislim da budeš ona igračica, ona, i tako dalje. Nego, daj mrdni malo, imaš 18 godina, daj života, energije. Kebo, i ti kad si igrao, svi su te zezali što si van ritma. Ona neće da bude van ritma. I šta ćemo sad? Da mi je falilo što sam van ritma. Pa, pa i njoj ne falilo. Ona ne nije tačno. Kebo, Ceca je u pravu 100%. Majke mi, ti kad si izašao sa Bregidi Džanom, majke mi, ja sam se upio od smeha. Tako je. Ali znaš zašto? Zato što to izgleda kao da ima epileptični napad. Ali jeste da je to bilo pre 35 godina. Ja ne znam, taj ples je bio originalan. Pa to, pa to kao da su Indijanci došli da igraju. Meni je to bilo vrh. Ne, ali Svetlana je tačno rekla, pravo je, Ceco, svaka ti je kao Njegoša. Vazda bila. Ali ti si Marijin fan. Popoviću, jedva čekam da progovorim. Marijin fan. Ne. Tvrdim. Ne. Tvrdim da si Marijin fan, imam ovdje koliko sve to. Ne, nije tačno. Nije tačno. Ja nisam Marijin fan uopšte. Marijin fan, ja Mariju poštujem i volim isto kao i tebe. Ne, a naš ne poštuješ, znači. Ne pokazuješ. Čekaj, veruj mi, Ceco, veruj mi da ti kažem iskreno, čekaj. Onako ti mi se čak i više sviđaš. Svetlana, zašto ono pesmu druga pravo i merila? To su druga merila. Ali tvoju makicu, ako neko nagazi, ti odmah advokat skače, akcija odmah. Nemoj slučajno da povrediš njena tanan osjećaj. To ti piše u statutu. Ja mislim samo da Marija priča. Čekaj mi, mili. Ja samo mislim da Marija priča jednostavno objektivno. I da je... A mi smo neobjektivni. I priča sa argumentima, molim vas, to je jako bitno. Pa argumenti su ti koji se pobijaju ovde. Ova devojka u prvoj pesmi sašila studio ceo. Ježila sam se dok je pevala. Koja? Julija. Pa zato je dobila glas. Znači, fenomenalno. Pa dobila je glas. Pritom nije ni statična devojka. Pa dobila je glas. Trudila se. Vid, pa za nju je dala, ali ja kažem dobila 4 glasa. Sramota, bre. Za ovo dete drugo, za Melisu. Devojka sašila 2 pesme, jako teške pesme. Ja sam htela Snežu da čujem šta će da kaže na tu temu. Pa ne mogu da dočekam šta Sneža. Znam šta Sneža preferira, kako Sneža doživljava. I to me zanima. Dobro, Svetlana. Ovo je skandal. Sedi, ljubav. Drste, Kevo! Drste, Kevo! Ti si mrtva! Evo, čućemo... Ti si mrtva! Tiho, čućemo Snežanu odmah posle Bosanca. Izvoli Bosanac. Ajde, Bosno. Pucaj. Pa nije, vidiš, Ceco, kad svjetlo ne radi, nastane haos u žiriju. Ali dobro, nema veze. Tebi svjetlo mi u glavi. Mili, odnosno ti i Marija. E sad, saslušaj sad. Napljuvali ti Đorđa za onog debelog njegovog što pjeva. Jao, ne, Omara. Ja sam Đorđa. Čekaj. Kako ti možeš reći, curi, da ona... Mrtva. Da je ona... Mrtva šta treba rekla. Da... A šta sam mrtva. Ja rekla? Rekla si da je nije dobro se obukla, da je sam tu ja to, mrtva. Ne, nije rekla to, nemoj da lažeš. A ti ne brani više. Nemoj da lažeš. Evo ga, evo. Ne, evo, brani evo, više. Evo, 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 evo,
stoji i peva. Ide mrtva. Koga briga za to? Ponašanje, energija, scenski pokret. Nemate, Melisa. Pa treba, rekla si izgled. Šta treba? Rekla si izgled. Izgled. Šta treba da se svađa ovdje? Ja vrlo. Ne, izađe. Ne, ne, ne. Ko ti na sceni kad kreneš pa ovako, a publika sve ovako. Jeste, jeste. Ja, da. A do duše pjevaš, mora se. Ajde, Popoviću, ajde. Čekaj, jesi ti, Marija, ikada videla Bosanca na tezgi? Jesi ga videla nekad? On izađe i krene ozbiljno. A kad vidi da neko bakšiš vadi, onda vidi, sine, razlači, brate, razlači kao lud. Pa normalno. Onda je energija, prava energija. Ali i kod harmonika, izvini Bosanac. A to što si uzo Bosanac, 50.000 dolara u Americi i Kanadi na bakšiš, čekaj, to ću posebno da pustim snimak. Da završi, to je pod broj 1. Pod broj 2, bar ti, Kebo. Molim? Bar ti, Kebo, nemoj tako da pričaš. Što? Pa imaš dovoljno iskustva da bi mogao nešto da kažeš i u vezi pevanja, i u vezi prefinjenosti. Na, ništa nije. Pa nije mi dao da kažem. Ti? Ne, nije tačno. Pričao si pola sata, ti ništa nisi pisao. Ti se uvatio štapa ko pijan plota. Ti kanapa. Bosanac, kaži nešto za pevanje, ili isključit ću te. Ajde. Ajde, isključi me, Bojan. Neće. Isključi ga. Pozdravio te Milovan Bojić. Ko? Što Milovan? Ba, spasao mu život. O, Tasić je Milo. Hvala. Jeste, spasao mi je život. Ajmo, ljudi, imamo 10 parova. Prvi kandidat. Tri ujutro. Prefinjeno, pjevaš, intonacije ti se guraju malo više nego što treba. Tačno. Ostavljaš u visinama malo nemoći, ali si ekstremno neš da pričam, prošli put sam htio da kažem onoj Šejli nešto, onda ti se buniš i rekao bi ti mnogo finijih stvari koji bi ti koristile, ali neću. Druga kandidatkinja, isto dobra, ali neću ni tu da kažem ništa. I to je tačno. I bolje. A lepo si obrazložio to. Dobro. Jer ja kad govorim, ja uvijek kažem kandidatu može trebati, ne mora da znači. A vi pričate zbog vas. Da bi kao, mili, kako poče, on kaže, vidi. Pa valjda mi slušamo prvo, a ne gledamo. Šta kažem? Ništa, čutka. Isključite sve, sem Snežane Đurišić. A ti, Bosanac, sedi na mesto, molim zašto te, sad je bitno. Zašto ja mislim da su obe trebale da dobiju po 6? Nepravilno je, odnosno ne... Logično je, šta me gledaš, sad ću da te udarim ovom flašom. Da kažeš da si kandidatkinji broj 2 dala glas zbog prve pesme, znači kandidatkinja broj 1 nije pevala ni prvu ni drugu dobro, pa nije dobila tvoj glas. To nije u redu, Marija. Vidi ovako, vas dve ste pevale odlično, trebalo je da imate po 6 glasova, što se mog mišljenja tiče. Međutim, ono što hoću bitno da kažem, može čovek vas drugačije i da obuče, može čovek vas i da posavetuje za ovaj izgled, onaj izgled, onu igru, ovu igru, ali da vas nauči da pevate ako ne znate, ne može. Tako da ste vi odlične pevačice, ovo drugo korigujte samo i uživajte. Pa valjda dobar glas treba da se čuje daleko, a ne metar oko tebe. Da li ti pa meni ovo ima, moraš da dobaci. Ti ne čuješ dobar glas, ti se ne sviđa mnogo što nema veze sa glasom. A Marija nije isključena. Nije to tačno. Pa tako si rekla. Nije tako. Čuti, Popoviću. Čuti. Uključite Svetlanu, molite, zato što će nešto lepo da kaže za mene. Kako neko krene na Mariju, on tamo kao pevac neki petao skače. Prekini, učuti se. Molim. Ja naravno moram, zato što ću ja biti... Ko će da krsti Marija nego Saša Popović? Ko? Pa ne može drugi niko. Kum je kum, kum nije kum. Prvo, Saša, ako si rekao da sve isključe osim mene, zašto je Marija ostala uključena? A je Svetlana uključena? Nije. Meni ne treba mikrofon. Bogu hvala, Bog mi dao glas. Dobro, sedite sad svi. Molim vas, sedite svi. Ne mogu da se... Vaša opštenje, Zvezde Granda se raspuštaju. Čekaj. Obavestio me sat da moram da ustavim. Pre sat vremena rekao je Dragan Kojić Keba, za 20 minuta ću ja da vam pokažem nešto da uradimo ono. Šta ćeš da uradiš, čoveče crni? Evo vidiš šta ću da uradim. Miri, to je prvo. Ali nisam to ja uradio. Dobro, tiho, da čujemo šta je Keba to spremio. Aj posle, sam. Čuti! Jeb, kako me gledaju. Tišina. Čekaj ovako. Ljudi, prvo, pre svega, da stavim imidž. Koleđ. Bravo. To mora tako. Fali petokraka ovde.
pošto sam ja iz prošlog veka. Zašto fali? Evo, sad ću da objasnim. Vi znate, mi stariji smo, pamtimo Vladimira Nazora, koji je četvrt sreće pisao, Snežana, molim te, pisao šta se dešalo na frontu. Po šumama i gorama. Vi znate da sam ja iz Loznice, 7 km od mog komšije Vuka Karadžića, koji je pisao Crven ban i koji je zapisivao sve što je lepo, poetski, i ono što nije čak i nešto Crven ban je, kažu, bezobrazan, međutim nije. Međutim, pošto sam ja tako blizu i ja sam zapisivao za ovi par emisija koje sam sa vama i ne znam dok ću biti, nije ni bitno, pa sam napisao, opisao sam sve nas ovde. To da čujem. Može. Moja ideja nije da nikoga omalovažim, već naprotiv, da vas nas sve ovde zabavim i gledaoce ne omalovažim, nego da osnažim duhovno. Je li recitacija ili kroz pesmu? Kroz pesmu koja je tradicionalna. Kroz pesmu Čudna jada od Mostara grada. Može, može, krećemo. A nema ljutiš, nema ljutiš. Nema ljutiš. Znači, opisat ću koliko nas ima, osmoro, devetoro. Vodi računa. Koliko nas ima, osmoro? Koliko hoćeš? Pored tebe ima... Ajde, moram mene računati, kod da nisam tu. Evo, pazi ovako. Ja pevam i pričam, a vi slušate, radite što hoćete, smijete se, plačete, aplaudirate, zviždite i tako dalje. I kaže ovako, Zvezde Granda 2024. Zvezde Granda nisu više iste, otkad Keva ocene nam piše. Draga Ana, pozdrav Zanu, ti si dobra vila, al vrući krompir meni uvalila. Ovo se samo jednom dešava. Ceca kaže, bolesna je, kažu ceca bila, ali izgleda botoks je radila. Kaže, nagađamo, namere su jasne, čekala je botoks da joj splasne. Ceco, ceco, vidim tvoje muke, beži kući pa šetaj unuke. Viki, Viki. Kuku meni. Kuma Viki, liki, liki, liki. Sve što ceca pritisne i Viki. Kaže, vidim Save, kaže Viki, svima da si skreso. Mene držiš, Viki, za topovsko meso. Istina. Zato Mara mir mi narušava, svi vrištite kad me napušava. Zašto Mara po mom mozgu šeta, ma pojeda je kod svoga deteta. I bosanac po mom mozgu šara, šta mu vredim li tam, pardon, glibava mu bara. I kaže, Niška banja, tanturata, tanturata, uvek oštar greben, dođeš pošten, al se vratiš jeben. Marija, kaže, duva vetar, kraj Marinog lica, samo da znaš, sanja te breskvica. Glavno jelo, nek ti bude, na engleskom, spicy. Začinila reperka ti sajsi. Ali Mara kao mala bomba, ugrađuje stentove bez tromba. Pa bolje od Bojića, bre. Don sale, da ne kažem, don srale, idemo. Kaže, to se tako kaže.
Samo sale grohotno se smeje, raste rejting, džepove mu greje. Na reklamu teške pare dao, stanove još nije sve prodao. To su. Znači prodati, jel? Ne, dajde. A prodati, znaš li kad će biti, moraš kebi lokal pokloni. 70 kvadrata je dosta, pa da skočiš sa Brankovom. Evo je sale, ne budi škrtica, plače Olja, plaču i dečica. Sredit ćemo ti nagaznu minu, mesto kebe uzmi Severinu. Kebe, šuti sale, smrknuto mu lice, ubiše ga, da ne kažem, granda pevačice. E, pađe ovo sad, mili. Igra mili, kao da ne štima, ko da ima kolac u leđima. Igra mili, duša mu odana, ne bi sale dao fonograma. Al na sudu od cece to traži, cecin dinar od svega mu draži. Milija je uhvatila kriza, nema hita, nema ni izbliza. Sad sam najbolj. Kod Sneže je uvek pravo bdenje, kod Saleta ide pomišljenje. Sale, sale, uriše me keba, oteraj ga, ona mi ne treba. Pa da mirno odem do svog stana, ne treba nam ni bekutana. Hoću, brate, da ostanem sama. Neću nigde života mi moga, idem samo kod ginekologa. Bosanac! Čekaj. Kraljica. Pozdravljamo Vanju, ne ljuti se valjda. Dobro, a neka on je... se ljuti kogo doći. Pa nije ženski, muški ginekolog, on je ženski. Kaže, dok bosanac ornamente pušta, donji lager malo mu popušta. Ej, Dragane, nemoj da me kriviš, Bosnu hvališ, u Srbiji živiš. Kaže, nema Boske ušteđenog centa, ali nema boljeg producenta. To malo se uvuče. Zato Boske kod Saleta prosi, iz konjica pršutu donosi. Reče Sale da sam ovo znao, nikad kevu ne bih ni pozvao. A publika uvek dobra bila, nesebično sve nas nagradila. Bravo, kevo! Sale, brale, želje su ti male, odolje ti za rođendan, evo. Samo otvori i vidi. To ti je Olja moja poklonila za rođendan. 23. april, tako? 24. Evo. Probaj, a ti kupi sočiva. Ne sočiva, nego stakla. Da vidimo. Sočiva. Bravo, Olja, pogodila si. E, i da završimo, naravno, ja se izvinjam... svim takmičarima što čekaju,
Takmičari, poruka je vama, da će Bog da pevate sa nama i budete bolji od nas. Takmičari, poruka je svima, bešte od nas dok još nade ima. Bravo, Kevo, bravo. Malo pevamo, malo više komentarišemo, a sve to u cilju pronalaska one prave zvijezde Granda. Čekamo magiju i čekamo da vidimo šta su nam to spremili naši takmičari, jer u svakom krugu oni donose nešto novo. Veliki aplauz za Janka Jankova, 26 godina, dolazi nam iz Pernika, Bugarska. Njegov mentor je Sneža. I Haris Karep, 32 godine, dolazi iz Novog Pazara. Njegov mentor je Ceca. Momci, razveselite nas pesmom i oduševite naš žiri. Janko kreće, ovde je Jankov drugar koji je došao iz Bugarske. Prva pesma njena, oprošte, Ljuba Aličić. Janko je tipom kod Snežane Đurišić. Da vidimo kako je Janko pripremio naš gost iz Bugarske koji se našao i u ovom krugu. Miruje sve, opet zima je, poslednji put gledam u noć. Ko nekad mi ljubi se par, uspomene ubiše me. Vodite me, uzmite mi sve, ali jedno ne, to moje je, jedna je Bog. Žive, noći bez sna, sve moje su, sve od Boga. Ko smrtnik svoj, poslednji dan, još čekam ja. Evo za sada tri glasa tvoj drugar ima. Kao što možemo vidjeti, Keba, Miligram i čini mi se Viki tamo su dali glasove. Hvala, merci što bi rekli. Idemo dalje, Haris Karep iz Novog Pazara dolazi na scenu. Ceca Rožnatović, mentor, ovde je supruga, tu je sin, bratanica i drugar iz takmičenja. Tako je, nezvanični kum. Ja sam čovek od mesa i krvi. Nisam zadnji, a nisam ni prvi. Što bi umro zbog lepote i išao do Golgote, samo da bi neko voleo. Što bi umro zbog lepote i išao do Golgote, da te voli nije, nije smeo. Ja dao bih ti zauvek, jer ništa nije zauvek. Ti imala si drugi plan, da sa mnom budeš jedana. Ni prstom nisi maknula, ni nož u ruke uzela. A ja već mrtav pao sam, jer srcem si me ubila. Svako je gladan svoje sudbine, sa tom se greškom čovek valjda rodi. I ne znam što sam mislio, da opet mogu biti mlad, kad ne lista
lista stari vinograd i ne znam što sam mislio da opet mogu biti mlad kad me lista stari vinograd ja dao bih ti se uvek jer ništa nije za uvek ti imala si drugi plan da sa mnom budeš jedana. Ni prstom nisi maknula, ni nož u ruke uzela, a ja već mrtav pao sam, jer srcem si me ubila. Ništa nije zaovek. Prva pesma, Saše Matića, koji nam je donao Haris Karep iz Novog Pazara. Idemo ponovo do Pernika, do Bugarske. Vesem s tobom izgubio Šaban Šavolić, druga pesma koju nam donosi ovaj mladić, kao što rekao, iz Bugarske. Bila si žena, zavoleo, ti me nisi htela. Ja sam tebe zavoleo, ti me nisi htela. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Od sveta me sad sramota, stajat ćeš me ti života. Stajat ćeš me ti života. Da, on to dugo voli da sluša, mi se nekako razbiramo, razumemo se malo bugarski, malo srpski, dobro, ali muzika govori sve. Sve. I jezik muzike, svi razumeju. Tako, emocije, tako, srce, srce, sve. Bravo. Stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti. Života. Hey! Merci. Hey. Idemo Janko dalje, ponovo Haris Karep iz Novog Pazara. Idemo Ludo Luda. Druga pesma, u pitanju je grupa Van Gogh. Posle Saša Matića, malo je Haris rešio da prošara. Elsan Đuska, navikli smo ga obično uz narodnjake, nekako. Malo da promijeni mi. Malo i ti da promijeniš. Se malo uđe. Ajde, vidimo. Cepaj ga, Jovane, brzo. Cepaj ga jako. Daj mi energiju skroz. Ne verujem nikad tako. Igramo i pevamo sami. Igramo ceo ritam. Skakućemo, deco, malo. Idemo uz pesmu. Devojka, sedi kraj mora sama. Sedi
4, 5, 5, 4. Sve isto zanima. 6. Pre svega bravo momci da 6, vidimo 5, kako je stanje 6, na ovom 5, našem ekranu. 6, 6, I, bravo, 6, 6. 6, 6. Još jedno natpevavanje. Još jedno a kapela izvođenje. I još jedna šansa. Čekaj da pitam Đoleta. Dao si poslednji glas kandidatu broj 1. Da, zato što sam još pod uticajem. I to s nekim onako... Da, još sam pod uticajem od prošlog kruga, pošto sam shvatio da se ovde ocenjuje interesantnost, pa mi je on bio interesantniji 100%. Vrlo sam nevoljko dao, jer mi je dosadno to fantastično pevanje da slušam stalno. Ali naravno, ja sam čovek koji ipak pre svega ocenjuje pevanje, ali identitet mi je bolje imao Skarep 1000%. Dobro je i pevao, brate. I to je obaška, ali ajmo sad pričamo o identitetu. Dao sam ja glas, nije problem. Tako je, Đorđ, tako je. Ali nije Sneža kriva. Šta je tako, bre, šta pričaš ti? Ne, ne, nema veze s tobom, ti samo Kulušić i sve u redu, ništa. Najbolje da ne daš za ovakvu interpretaciju glas. Ne, naravno, nego samo razmišljam glasno, znaš, gledam, kako se zvao onaj mali... To samo razi za dame. Čekaj, čekaj, stani, pitao me Popović, daj da odgovorim. Kako se zvao onaj mali Skaknja, što je pobedio, što je razvalio? Gile. Gile, da. On je sav, pravio kolut napred, kolut nazad, bio u bicepsima, Džejla Ramović u tangama, celu sezonu prošla. Ne, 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 ne. Čekaj, Đole, molim te, ja sam vodio, pa ja sam tada vodio. Gile najnormanije na sceni stajao i pevao, molim vas. Uzmi snimke Giletove iz takmičenja. Ja samo kažem za Juliju, za Juliju 4 poena na njeno pevanje, ja s tim ne mogu da se pomirim u životu. Ne, on kaže kako je skakao biceps i triceps. Ne, nego pravi ironiju. Ne, nego ja samo pravim persiv, ne razumete me, znači ne razumeš me šta hoću da kažem. Hoću da kažem, da, imam pravo od tog trenutka da dajem sebi varijantu da ocenjujem, možda ne moram da ocenim pevanje, nego identitet. Znači, za mene Skarep 100% bolji. Momci, da li ste spremni? Natpevavanje je ispred nas. Janko, šta ćeš nam pevati? Kralj Bojema, Šaban Šaulić. Evo, publika je rekla, o, tako da svi čekamo. Harise? Moja pesma ovog puta će biti Giovanni, sine moj. Dobro, dobro, lepo. Bodrite ih, jedan veliki aplauz za njih i momci, izvolite, scena je vaša. Majko, nisam zaboravio kraj tvoje marame natopljene suzama. Tvoj topli šarenik sad, jako ko beskućnik lutam, vezan duboko za kućni prag. Vezan duboko za kućni prag. Jedino tebe nisam psovao u ovom životu stradanja. Volim te iako si rodila u meni tužnog čoveka, kralja propadanja. Volim te iako si rodila u meni tužnog čoveka. Kralja propadanja. Dao te je Bog meni, sine moj. Vidim sebe ja u tvojim očima,
Danas slavim ja tvoj dan, živ mi bio 100 godina. Isti, isti si ko ja. Danas slavim ja tvoj dan, živ mi bio 100 godina. Isti, isti si ko ja. Budi srećan, sine moj, budi čovek kao otac tvoj. Ja znam šta je tuga, šta je bol, ja znam kad se nema, sine moj, ti si život moj. Bravo, dečko! Ne možeš da ne glasaš. Neću može. Da glasaš. Pa ne može, može. Pa ne može, oba dvojica. Čuti, ne, ja ću pa moraš da glasaš. Može, dobro. Žid je spreman za glasanje. Prema tome idemo 3, 4, sad. I ništa ne znamo i dalje. 3-3. Janko i Haris, ponovo podjednak broj bodova. Pa za službu, svaka čast. Jedan i drugi, ma ide. Tako je, tako je. Ja mislim da treba da pevaju opet, još malo. Za mentorku jedan aplauz. Bravo, Seco, bravo. Ne, ne, popravio se Haru. Tako. Joj, Sale, ajde se, nemoj da družiš. Dobro, Kevo, ko je tebi dao reč? Ne, ne, ja se pitan. Izvinjam. Aj, si se ispevao tamo, razumeš, sve si nas lepo. Dobro, izvinio sam se. Kome, bre? Kome si se izvinio? Pa, sebi. Pa, sebi, da. Da. Ne, ali onako nama za Cecu, to stvarno se bruk. Preslobodno, preslobodno. Pa pohvalio sam Cecu zato što sam rekao u prošlom. Namazao si ženu, ni krivu, ni dužnu. Ja ne znam li ti s njom govoriš uopšte. Ne, pa. Sve mu emisije ovako. Dobro, ajmo brzo sada. Maro. Pa moja prednost ide kandidatu broj 1, iako si mi do ovde više došao sa Šabanom. Priznajem, evo, sad odmah da ti kažem. Znači, probaj nešto. Nemoguće je da pevač tvog kalibra ne može da otpeva još nešto osim Šabana Šaulića. Pevaj Ljubo Aličića prvo. Ne, ne, znam, Snežo. Nego govorim generalno, stalno Šaban. Probaj. Neće ništa loše da se desi jer jako dobro pevaš. Ludnica pevaš. Hoće, samo ti nastavi. Ali naravno, tvoja mentorka će odlučiti o tome. Meni je Šaban do ovde. Kandidat broj 2, dobra mi je bila druga pesma, ali sam imam jedno pitanje za tebe, ali da mi iskreno odgovoriš. Da li si ti više Van Gogh ili ova pesma koju si pevao u baražu? A nemoj da lažiš. Pa više ovo u baražu. Više ovo u baražu. Hvala. Van Gogh ili Gog Van? Tiko! Pa meni su bili stvarno dobri na svoj način broj 1 i na svoj način broj 2. Broj 1 pa nisam znao da imaš Prah Feller. Kako je? Kako moja kuma Nada? Čuje se od prvog kruga. Ima Šprah Feller. Pa dobro, ne smije tako. Ne čuje se, kako se čuje? Pa ti ne čuješ, Popoviću, meni je žao, neće. Ne, sad se čuo. Ne komentariće, ne čuje. Sad se čulo u kapeli. Znaš odakle je čovek, Bosno? Ne znam. E, pa dobro, pitaj ga, reći će. Pa to nema veze odakle, Snež. Pa ima veze, teško mu je, omanem. Pa nema veze, š je š. Ja nisam rekao čoveku da je njegovo bugarsko š, a nije naše ovde š. Ja kažem, čovjek imaš Prah Feller, nije to ništa strašno. On nema. Može biti... Ima. Sad se čulo. Pa čuo sam ja to iz emisije u emisiju, ali ne znam da li smijem da kažem, jer ti ovaj... Ne smeš, ne smeš. E, izvinjavam se, dobri ste bili, doviđenje. Idemo dalje. Viki. Ma, fantastični obojica. Za nekog moramo da se opredelimo, da glasamo. Tako da, Harise, tebi prednost zato što si se vratio. Vratio si se, imao si malo oscilacije, ali si opet bio jako dobar, pa sam tela te nagradim. Janko, ti znaš koliko te volim i standardno dobar. Svakako ste obojice za sledeći krug. Mislim da treba da idu obojica. To je moje mišljenje. Viki, ja ne bih znala koga ti. Imali smo 2 šestice i ovo su 2 šestice. Imamo samo 2 muška para još. I ako dobiju svi 6, šta onda? Da, razumem, okej, dobro. Pa ne, a šta onda, ajde? Onda ispada keba. Onda ti odlučuješ. Onda ispada keba. Tako da. Pa ne može. Pa dobro, onda ti odlučuješ. Vidi, Đole, ja sad ih pustim u bojicu, odošle u bojica kući. Ne, ti odlučuješ u svakom slučaju. Dobro, onda ih pusti, već nateže se. Ne može. Već se natežeš, pusti ih. Ako svi dobiju 6, oni koji idu u baražu, od te 4 6 moram
jednog da eliminišem. I tako to je tako da bi išli dalje sa takmičenjem i to je to. Ona izvoli, ko je teo? Mili, si ti hteo? Može. Izvoli. Vidi. Odlični kandidati. Ja bih samo hteo da dam jednom i drugom neki moj komentar i sugestiju. Janko, gledaj, u ovom poslu ono što je jako bitno, a to je da performer iznenadi na neki način. Ti si sad ušao u jedan sa ovim fantastičnim svojim pevanjem, pogotovo ovo od Ljubi Aličića, to je vrh. Ali ušao si u jedan kao circle, jedan krug da izađeš i znamo da ćeš to otpevati i znamo da će biti dobro. Ne razumete baš najbolje, ali ajde. Kebo, nemoj da dižeš ruku. Čim digneš ruku, nešto puca. Molim te, nemoj smiriti. Znači, nismo li na jedan, ja se čujem. Naprimjer, ne znam, Mileta Kitića, pa, znaš, nađi nešto da iznenadiš, da mi vidimo, jer tvoj glas je fascinantan. I ja ti garantujem da će zvučati isto tako fascinantno i u drugom tipu pesama. Samo iznenadi nas. To je moja sugestija. Što se tiče kandidata broj 2, Harisa, reci mi, jesi ti u prošlom krugu ili nekim od krugova pevao Vajtu i... Jesam. Gledaj, ja sam ti tada rekao i sad mislim, ti glasovi sa distorzijom, ti imaš predivan glas, predivan doživljaj, a uporno guraš pevače koji imaju tu prirodnu distorziju u svom glasu, to tebi ne leži. Jednostavno, ovaj Van Gogh je totalno pogrešan odabir, a prvu i ovu pesmu u baražu si opeo fantastično. Ima ono masa pesama gdje ćeš ti da zvučiš još bolje. Ja bih sklonio tu energiju iz svog nastupa. Kebo, Janko, sve je lepo rekao Mili. Ti si u jednom smeru, razumeš me? Kebo, ti pevaš stalno u Bugarskoj. Stalno gostuješ u Bugarskoj. Kako? Stalno pevaš u Bugarskoj, bukvalno, je li tako? Pa, dosta. Dosta. Stalno pevaš u Bugarskoj. Možeš na Bugarskoj da mu pričaš, slobodno. Ma ne znam da pričam bugarski. Pa znam kao peo. Čitaj mi, Susana, stalno pevaš u Bugarskoj, pita Saša. Šta kažeš? Da ne bi tebe, ja ne bi čuo. To ti kažeš. Ti si pevač, to se svi slažemo, fenomenalno. Svi su to lepo rekli. Marija je to na svoj način rekla. Znači, jedan smer. Ti si u jednom smeru fenomenalan. Iznenadi nas. Ako ideš sljedeće kolo i sljedeće kolo, što se ja ne slažem, nećeš nikad dosaditi. Šta ćeš nas iznenađivati? Iznenadio nas kao Bugarin da pjeva ovako, sad još da iznenadio. Ajde ti promijeni pa ispadni lijep. Ma makar ispao. Promijeni, a ja ću ti reći posle emisije, po mom mišljenju, uz dužno poštovanje Snežani, i sa Snežanom ću, želim, znači osjećam potrebu da ti kažem šta da promeniš, naravno u dogovoru i sa Snežanom. Ti ćeš da mu kažeš šta da promeniš. Naravno da ću ja da kažem. Nemoj da doneseš harmoniku ovde i da sviramo zajedno i da... Znaš kako to ume? Samo da vam kažem, Popović ima ceo orkestar i u Opatiji i u Beogradu. U jednoj harmonici sve i imam na svoj kanal, sam stavio jednu pesmu, a ne da mi fonogram. Popović je sretan čovek. On je sretan čovek, on ima orkestar u jednoj harmonici. Jao, bre, ajde, ljudi. Karis, da ne zaboravim tebe. Pusti ti šta priča za ovoga. Ovu drugu koju se opeo u a kapela. Marija, molim te. Marija. Jole, izvoli. Ja sam glasao u ovom nadpevavanju za Harisa, jer sam uzeo sve skupo u obzir iz prostog razloga, jer za mene je iznenađenje kako si prvu pesmu otpevao. Hvala puno. To je pesma koju ja igrom slučaja znam zbog jednog mog prijatelja koji je jako voli. Bukvalno si svaki ukras skinuo kao u originalu, što od tebe nikad u životu ne bi očekivao. Van Gogh, standardno mislim da si napravio ono što u svojoj energiji uvek imaš, ali si bio besprekorno tačan na kraju krajeva i Van Gogh je ovde koketirao sa narodnim melosom, a ova druga pesma je još veće iznenađenje za mene. Janko, standardno odličan, ali zbog tog pomaka identiteta u ovom krugu od mene glasi. Joj, Đole, pobiću decu, nemoj. Dobro, Snežana. Bravo za obojicu. Janko, hvala članovima žirija na savetima. Ti pevaš repertoar koji baš ne može svako da peva, koji može da peva, pevaju samo dobri pevači. Nastavit ćemo u tom smeru. A što se tiče tih iznenađenja, priredit ćemo mi njima iznenađenje na drugi način, a ne odabirom nekih pesama koje bi oni hteli da čuju, pa da nas saseku, pa onda jao kukulele. A ja mi vas mrzimo, da. Ti i ja dalje idemo...
po tvom kako ti misliš i kako predložiš, pa odaberemo najbolje što umeš i to je to. Čestitamo Bojicu. Tiho! Đole, bit ćeš na televiziji, majku mu! I hrabar kandidat. Samo, ej, isključite Đoleta! Sad ćemo pustiti da idu u Bojicu. Žiri, isključite se, samo oču Svetlanu da čujem. Pa evo, po ko zna koji put se pokazalo da je žena ženi najveći neprijatelj. One dve devojke su iskasapljene jer nisu bile u performansu, otpevale fenomenalno, sve super. Ovde isto, sem Harisa, nismo imali drugi performans. Dečko ubija kako peva. Obojica fantastični. Bravo, momci, bravo za obojicu. Ali smatram da su one devojke oštećene i trebale su da dobiju po 6 glasova. I ne odustajem od toga. Ja mislim, Svetlana, bez uvrede, ali ova dvojica su daleko bolji kandidati. Pa naravno, tvoja Marija nije glasala za moju kandidatkinju. Ti moraš da odbraniš tvoju Mariju. Pa ovi pevaju, ubijaju. Kume, moraš da odbraniš kume svoju Mariju. Opet pare. To me čudi što si se oglasio. Isključite Svetlana. Baš mi je čudno mnogo. Ajde bre, pali tamo. Sale, šta nam je činiti? Imamo novu igricu. Ovde će žreb da radi. Bilo je 6-6-3-3. Meni su jedan i drugi dobri. Jedan mora da se takmiči tamo u baražu. Sa ostalima, ti si jedan. Je li tako? Evo, da se vidi broj jedan. Ne znam koja je kamera. Nemam pojma. Skarep, ti si dva. Je li tako? Dobro. To je to. Dođite obojica vam. Bacit ćemo ovo visoko. Kako padne, tako će bude. Ola! Kec! Dalje ide, dalje ide. Hvala. Dalje ide. Janko, pa kad bi gledao destinaciju gde treba jedan i drugi da idu, tu je otprilike. Koliko imaš do Pernika, kilometara? Pa 370. Koliko, Haris, imaš? 275. Dobro. Eto, to je to. Za sada, čestitke za Janka. Izvini, Karepa. Samo da iskoristim priliku. Izvoli, izvoli, Hariste. Da se zahvalim mom velikom prijatelju i bratu Suadu Kolašincu. To je jedna od najboljih, možda i najbolja mesara u Novom Pazaru, mesara Parice, koji je izrazio želju sam, bez, naravno, moje inicijative, i imao tu želju da ga ne najavim uopšte, ali ja to nisam mogao da dozvolim, da vas počesti suhomesnatim proizvodima iz njega. Da mi kažeš da je bolje nego što Bosanac donosi tamo iz Bosne. Pa uvijek je svoje najbolje. Nema šanse. Nema šanse, kod mene je za starije i nije slano puno, pa se može pojesti dobro. Dobro. Pernik ide kući, Arise, ideš u baraž. Tako je, momci. Čestitke na sjajnim nastupima. I Janko, spremaj se za naredni krug, a Haris se sprema za baraž. Ekipa se polako osipa, ali ove dve naše barbike su se do sada sjajno izborile za svoje mesto, što im želim naravno i sada. Stižu nam Đula Drini, 24 godine, Cazin, 30, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Bosanac. I Jelena Prole, 22 godine, dolazi nam iz Renjanina. Njen mentor je Marija. Devojke, nagrada je velika i imajte to na umu i dajte sve od sebe. Kreće Đula Drini iz Cazina, 24 godine ima, ona ima i čerku, ima i muža. Jeste. Evo, konačno je tu čera da je vidimo. Jeste, i ona je tu. I Požuri ljubavi, prva pesma, jeste. Nada Topčagić. Inače, Đula je u timu kod Dragana. Bosanca, da. Bosanca. Koliko beše ona ima? 2 godine i 2 meseca. Ha. Sad njoj ništa nije jasno šta smo mi ovde. Ha? Šta, koliko ekrana ovde ima? Evo i mama peva. Ne, sad nemam pojma šta se skriče. Evo šalje vam srce. Zašto te ljubavi nema, već je mnogo noći je prošlo. Vreme kao da stoji, ne da sreći da nas spoji. Vreme kao da stoji, ne da sreći da nas spoji. Požuri ljubavi u moj zagljaj, životu mi.
i ono lagano zalet. Možda će i ona jednog dana. Požuri ljubavi u moj zagljaj, životu mi snage daj. Prihvati mi ruke, za druge ne mari. Vodi me kroz život, sa mnom gospodari. Hvala, hvala Đula. Idemo dalje, iz Cazina se prebacujemo do Zrenjanina. Jelena Provle ima drugare koji su došli da navijaju za nju u timu kod Marije Šerifović. Jelena, vidim nas, Adil, njegova pesma, ali ovo je verzija Džele Ramović. Da čujemo i vidimo kako je to ona pripremila. U pogledu sve naše godine, tu svaku sliku mogu da oživim. Za ljubav tu se borim i uvek nova rodim. Kraj tebe svoje tuge i sreće pomirim. U tvom je osmehu moj razlog jedini, da nastavim kad korak sam mi stane. Za tebe uvek tu sam, od svega čuvam te. Moj lek su tvoje reči, kad mi snage nestane. Vidim ne slavimo, ti zaklinješ se. Vidim ne starimo, ti ne puštaš me. Vidim ne zajedno, kroz dobro i zlo. Ti imaš sve to jasno. Hvala Jelena, čuli smo jedan glas među vremenu od strane Snežane. Evo sad ponovo, evo, ćera traži mamu. Razbio si čašu, druga pesma koju peva Đula Drini. Ćerkica je tražila ponovo mamu ovde. Jeste. Eno je mama, vidi mama, eno mama. Pa da, sad čekaj još malo. Ispio si mene, ispio do dna, sad ti treba druga, šta ti značim ja? Treba druga, šta ti značim ja? Bacio ti čašu, razbila se sva. Ne treba ti ona, ne treba ni ja. Bacio ti čašu, razbila se sva. Ne treba ti ona, ne treba ni ja. Ne treba ni ja. Dobro, još neki glas je došao među vremenu. Jeste. Gde je ćera? Evo je. Aha. Ona baš nije toliko zainteresovana za pevanje. Više voli torbicu da uzme. Ne, ajde, evo sad ću malo dalje. Izbio si sreću, odneo si sve. I nije ti žao, šta nam ljubav bre. Izbio si sreću, odneo si sve. I nije ti žao, šta nam ljubav bre. Bacio si čašu, razbila se sva. Razbila se zvane.
Hvala, hvala Đula. Idemo ponovo do Zrenjanina. Jadna prole, Cecina pesma. Neću da budem ko mašina. Druga stvar, imamo prateći vokal ovde. Deči, dobro? Da. Kako je to spremila Jelena sa Marijom? Noće su moje bele sobi, u igri seke tražite. Prasan me krevet svuda šulje, i zato dođi molim te. Jer ne i ne, ne ne i ne, neću da budem ko mašina. Nek boli bol, nek peče žal, ali kad neću biti svar, i baš me briga da li sme, neću da se kontroliše. Opa, veselo, trenutna situacija, Đula 5 glasova, Jana trenutno 2, uključi se pogledi, evo i Cesa daje glas za sebe, to je za Jelenu, kroz svoju pesmu. Malo zvuči filozofski teško, ali razume se, da li će biti do kraja napet ovako, joj! Noće su tam i moje sobe, jedino svetlo si mi ti, prsti po telu čežnju drobe. Dođi, dođi mi. Jer ne i ne, ne, ne i ne, neću da budem ko mašina. Nek boli bol, nek peče žar, ali kad neću biti svar, i baš me briga da li sme, neću da se kontroliše. Dve dinamitne devojke, takvi nastupi. Šest, ipak. Ponovo naša žiri, 6-6. Dobro, nije mentori lako. Neka odrede pesme za baraž. Svi čekamo da čujemo te a kapela nastupe. Đula, vi ste se brzo dogovorili sa mentorom. Tako šta ćeš je. Nam pevati? Pjevam od Vide Pavlović, Ko mi moju ljubav uze. Dobro. Majko, Jelena, šta ćemo čuti od tebe? Ja ću pevati od naše drage Cece Ražnatović, Neću dugo. Eto, devojke, dajte sve od sebe, imate još jednu šansu. Izvolite. Hej, sudbina. Ništa.
ništa drugo, ne plači za mnom, ne idi, neću dugo. Ako me vetar života odnese, gde nesrećni stoje, svi jedno uz drugo, čekaj me i pati, samo ne, nemoj dugo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, dobro si. Ajde, žiri, sad da vas vidim. Glasamo, 3, 4, sad. Wow. 2, 4, 6, jedinica. 6 tastera za Đulu Drini. Hvala vam, stvarno se. Čestitke, Đula. Ne može bolje, ali tako? E, idemo u backstage da vidimo, čekaj, video sam neko detence malo tamo. Ode. Vojo, ko je to, koga drži u naručju no, Đuli? To je Đulina čerka koja je sve vreme pevala ovde. A, zdravo. Pa, čao. Čekaj, čekaj. Daj podigni od dvavice. Pa ćeš ti da pevaš, a? Ajde, kaži. Da. Bravo. Da. Bravo, mama. Bravo, ba, i ti ćeš da mi pevaš ovdje jednog dana. Znači, kao Voja će dalje da te ovdje najavljuje. Bravo, Pilarina, bravo. Da, odlično. Đula, koliko je ona stara, Đula? 2 godine i 2 mjeseca. O, bravo. Ma nema, pogledak je tu, to je to. Dobro, hvala, bravo. Kako se zove Đula? Alina se zove i vidi se da je vježbala sa mnom. Da, jest, da. Jest. Dobro. Sad idemo ovako, molim vas. Samo da, pošto smo jako dugački, 20 sekundi za svakog i odmah prekidam. Krećemo Cece. Ceco, kreći. Ja sam Đuli dala prednost zato što mi je bila tačnija. Inače ste fantastične bile u takmičenju, dobile ste i po 6 poena, to je očigledno. Ali svakako čestitam i jednoj i drugoj. Bravo, hvala. Dobro, Viki. Baraž je presudio kod mene, Đula je bila ubedljivija, bolja u baražu. Dobro. Mislim, obe fantastični u takmičenju. Da. Dobro, Snežo. Također, kandidatkinja broj 1, po mom mišljenju, teži program i pretačna. Kandidatkinja broj 2, bravo. Odlično. Dobro, hvala, super. Mili? Đula, mnogo, mnogo bolje nego prošli put. Mnogo više hvala, života, puno. Mnogo više emocije. Kandidat broj 2, prva pesma, fantastična. Druga pesma nije za tebe, jednostavno nisu to... mislim da Cecine pesme nisu za tebe. Dobro, Kebo. Đula, otkad te slušam, najbolje tvoje izvođenje i pozdrav za tvog mentora, vidi se da je rađeno. Jelena, svaka... Neverovatno kako 20 sekundi brzo prođe. Ovo je neverovatno, ne mogu da verujem. Uopšte, dobro, Đole. Kandidatkinja broj 2, mislim da si trebala da dobiješ još neki glas. Pa, ali Đula, ono što si uradila u baražu, svaka čast. To je to. Boske. Đula je u finalu, nema tu šta, to je to. Maro. Sjajne ste, devojke. Đula, večeras si stvarno pevala dobro. Kandidatkinja broj 2, moja kandidatkinja, tvoja prva pesma je do sada tvojih najboljih 2 minuta od kad se takmičiš. Hvala puno. I bori se u baražu, borite se u baražu. Bori se. Hoću. Đula, uz ovakvu podršku ne može biti drugačije, samo nastavite zajedno da vežbate, naslednica je tu i mi se radujemo što ćemo je videti i u narednom krugu. Jelena, još malo do baraža, spremi se dobro i zasijaj na ovoj sceni. Izvolite, devojke. Pravo je vreme da pozdravimo prijatelje naše emisije. Sa nama je Vitaliso Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! NET TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributor preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. U okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju.
Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamaica, boost your spirits. Sa nama je i Autočačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru. Pobednik u takmičenju Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamik. Naš žiri uvek ima dobre savete za naše takmičare, a i koje može dati bolju navigaciju nego oni. Ali koliko su ih poslušali i koliko su se spremali, vidjet ćemo upravo sada. Stižu nam Armin Zukić, 27 godina, dolazi iz Tuzle, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je Keba. Sa nama je i Petar Krekić, 20 godina, dolazi iz Beograda, njegov mentor je Viki. Žiri je skoncentrisan, naoštren da ih čuje, a momci, vi se potrudite. Evo Garmin Zukić, ispao se vratio. Čudo! Tomi Hilfi, a ne, to je tata. Učinilo mi se da piše Tomi. Evo ga, Ferrari, dečko, tako? Osmeh na licu, prijatelj. Lipnica Tuzla. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svjetla noću u dolini. Kod opali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, kći starog krčmara. Pozitivne energije da šaljete. A normalno, pogotovo. Osmeh na lice, sreća, radost. I ljubav. I ljubav pre svega. Kad umoran stigne dole u planinu, novu snagu nađem u rumenom vinu. Mara čila vedra, igraju joj njedra. Kad mom stolu dođe, mene umor prođe. A sada Petar Krekić iz Beograda, pesma Dao bih ovo malo života, Milančina Dosavljević. Tu je drugar, je li tako? Sa Voždovca. Teča iz... Teča s Voždovca. Teča s Leskovca. I drugar isto tako, s Voždovca. Isto, je li tako? Dobro, ajde ga čujemo, Dao bih ovo malo života. Još pamtim svoje detinstvo rano, bezbrižne dane, prepune sreće. Davno sam za njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Davno sam za njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Što će mi proći u čežnji za tobom, dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom. Dinča, gde se šale? Mnogo drugačije nego kad si bio. Da, ja sam bio u prvom krugu na početku i sve ovo vreme ga bodrim, ali iz kruga u krug je mnogo, mnogo napredovao i ovo večeras je, ja mislim, majstralno odnjelo, zaista. Sjeći se svoj početak. Uvek čim dođem u moj studij. Dao bih ovo malo života,
će mi proći u čeži za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom. Hvala, hvala Krekiću. Idemo ponovo do Tuzle. E, Armin Zukić, momak koji se pokazao odličnim, Lexington Band. Lexington Band. Dobro da nije veće zlo. Brkice, hvala ti. Moram da najavim samo. Nikao da me nema. Nena Ivošević. Ništa, radi radovi. Idemo lagano. Ćuskamo. Šaljemo dobru energiju. Dobrodošla u moj grad. Kako si? Koji onih dana još? Lijepa si. Šta su ove godine bez mene ti donijele? Život ti je baš potaman. Imaš klince kola i velik stan. A zna li da te ne smije onako do suza? Kažeš mi nije to moje stvar. I da sam tvoj najveći promašaj. Dobro da nije neko veće zlo. Ovo srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija. Da si dobro je neka si. Dobro da nije neko veće zlo. Ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija. Da si dobro je neka si, neka si, neka. Rešio malo s prijateljima, moram da sredim ovu moju znači sobu emocija. Pa razmišljam, rekao, da li stavim nešto protiv Lage ili tako. Znači zbog čega, mnogo je suza ovde. Backstage, zbog toga. Dobro da nije neko veće zlo. Ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija. Da si dobro je neka, neka, neka si. Dobro neko veće zlo. Ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija. Da si dobro je neka si, neka si, neka. Bravo Armine, bravo. Evo i Bosana se aplaudira. Još jedan glas. Idemo dalje, ponovo Petar Krekić. 16. leta beše. Koliko je prošla godina kada si bio takmičenje? 2007. 2017. 17 godina, a ovo je 16 godina. Sava Radosinović. Čoveče, za malo. Ne se sjeća kada je izašla pesma? Očima već kiše liju, dušo mojom nemir vlada. Znam da više nećeš doći, uzalud se srce nada. Znam da više nećeš doći, uzalud se srce nada. 16 leta beše kada sam te zavoleo. Još toliko kad bih prošlo, ja te ne bih preboleo. 16 leta beše kada sam te zavoleo. Još toliko kad bih prošlo, ja te ne bih preboleo. E, veselo, za sada Bosanac i Ceca podelili svoje glasove za oba kandidata. E, tako je to, 2-2 trenutno. 16 leta beše kada sam te zavoleo. Još toliko kad bih prošlo, ja te ne bih preboleo. 16 leta beše kada sam te zavoleo. Još toliko kad bih prošlo, ja te ne bih preboleo. Da, vidimo trenutnu situaciju.
je 4-4, 5-4 za dvojku. Naš šesti takmičarski par. I, nažalost, nijedan od njih nije dobio kartu za direktan plasman u narednom krugu. Viki, tvoje dobio 6 glasova, zašto se dereš? Živo zanima šta je sad. Što je vama mali odlično peo, bre, šta vam je? Šta? Ajmo, molim. Da, rezultat 5-4 za Krekića. Bosana, a ja bol. Gde je pet? Naš. Pa gde je peti glas, ja ne vidim. Sramo. Pa ne zajeba. Sale, gde je peti glas? Ajde, molim. Mogu li ja reći svoje mišljenje, pa da pobegnemo odavde? Čekaj, ne, moraš da pobegneš, ako si u pravu, što da bežiš? 20 sekundi. Trk! Isključite, Maro. Nije, hajde, nije. Ne, ne, ne. Evo, ovo je poslednja. Ne, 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 ja se slažem jer nije dala nikome glas i treba da kaže prvo. Pa ne, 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 niko pita da se ti slažeš. Hajde, Maro, evo, kaži. Kandidat broj 1, nisam dala glas jer mislim da je apsolutno pogrešan odabir pesama. Ti prvu pesmu nisi pevao dobro. Ta pesma se ne peva tako, ti te ukrase nemaš i to tebi ne leži. Ne osjećam, tehnički nije nekako tačno, da ne kažem ispravno. Kandidat broj 2, nisam dala glas zbog druge pesme. To nešto mi je bilo sve smuti pa prosto. Ovo bilo smuti pa prosto. Osim što je intonacijski bilo tačno. Ovo bilo smuti pa prosto. Druga pesma bila smuti pa prosto. Oglasi se, bre, ti. Jel mogu ja? Oglasi se, ajde sad, budi da. Može kad Marija priča da Saša. Ajde, Bosanac. Pa, bili su jako dobri, iznenađujući u prvoj pesmi, prvi da promeni stil, pa... Prihvatam odgovornost. A drugi, neka ne piva se 16. 16. lijeta. I zbog toga da ne dobije glas. Dobio je glas, ali ne pjeva se tako i nije gramatički ispravno i mi ovdje edukujemo i publici dajemo do znanja da nismo ovce. Da zbog toga ne dobije, znači... Ali ovo je dala glas. Ma on je dala, ali Marija nije dala glas. Gde će biti 16. lijeta? Dobro da čujem Snežanu. Tvoj Savo je pjevao 16. U toj pjesmi. Pjesma je odlična, najbolji je Pošpin. Kako si pevao? Čekaj! Kandidat broj 2, kako si pevao? 16 ili 16? Pa više ne znam ja. 16 je pevao! Mi smo to čuli u pravodu. Ovako, ja ne mislim da kandidat broj 1 nije otpevao dobro prvu pesmu. Pa ne mislim. Ti, Sneža, ti popustilo. Jesam, vrlo. Popustilo ti petlja. Sa živcima. Od vas, indijanaca. Donja Laga je popustila. Meni se to dopalo, međutim... Šta hoću da kažem? Obojica ste dobri. Ti si imao, kandidat broj 2, imao si dikcijskih grešaka. Kandidat broj 1 imao je malo intonativnih grešaka. Prva pesma, po mom mišljenju, dobra, druga, tu i tamo. Ali, generalno, niste da vam se ne da glas. Evo moji glasovi. Pa jes, kandidat iz Beograda, broj 2 i ne zna, nema dikciju. Nema, ne zna. Mi svi oni koji smo iz unutrašnjosti Srbije znamo dikciju, jel da? Čekaj, kuma da kaže. Šta ti je, Viki, šta ludiš? Ja sam šokirana da Petar nema šesticu. Pa naravno, ništa nije Peri po scenu. Ti si sašio s trilerima. Toliko slatko, toliko lepo. Jeste! Marija, Marija, šta je hladno? Tebe moramo da grejemo, ti si poludela danas, ja ne znam šta ti je, sve ti je hladno. Odličan si, Petre, bio, ja sam šokirana. Progovori me ti, progovori, oglasi se sad, ajde. On jeste bio, intonativno na par mesta, nestabilan i to sve, ali ja njega ne bodujem da li će on meni danas da bude intonativno tačan i ne. Ili imaš, dete, nešto ili nemaš, kod mene ti imaš. Ti si sašio. Ovo je šteta za tebe. Šteta za tebe. Prva pesma, druga pesma, odličan. Ja sam šokiran. Ja ne znam šta vam je dao. Mili nije dao nikom glas, izvoli Mili. Mili nije dao glas. Mili je dao obojici, Boga mi. Dao je obojici glasove. Bravo, Mili, za tebe. Mili je dao, ali Đole nije dao kezu. A, Mili, izvinjam se, Mili. Brani se, Mili. Dobro. Brani se. Ja bi hteo da kažem da su... Tiho! Kad Mili priča, tiho! Tako je, kad Cezar govori. U dva odlična kandidata, što se tiče mišljenja žirija, ja bih podržao jedne i druge. Mane Lopete. Dobro, Đole. Šta je rekao? Šta si rekao? Kandidat broj 1, prva pesma nije bila dobra, druga je bila još gora. Kandidat broj 2,
Apsolutno za 6 glasova i to je to. Ja sam šokiran. Dobro, Kebo, tiho. Kako se šlihta te, bre. Armine, isključite žiri, molim vas, Kebo. Armine, tako sam se loše osjećao u prošlom kolu kada sam odlučio da ne ideš dalje, a tako sam srećan sad što ideš dalje. E, samo da kažem. Znači, Armin je zamenio Antonija Rančevskog, koji je imao jedan operativni zahvat i dečko ne može dalje da nastavi. A vratili smo Armina iz prostog razloga što je Keba odlučivao između svoja dva kandidata u onoj, mislim da je to prošla emisija, i jednostavno nekako nije znao koga da vrati. Pa bio sam nevici suza, veruj mi. Da. Ali sam sretan što si se vratio. Prihvatam odgovornost za prvu pesmu, a cenim tvoju hrabrost. Anegdota sam rekao, Armine, molim te, otpevaj mi i pošalji mi. I nije mi poslao na WhatsApp. Što nisi poslao? Pa zaspao sam, kaže. Dobro, nema veze. Opet si se izborio. Druga pesma, fenomenalno. Petre. Ne moraš o Petru da pričaš. Super si, ali nisi zaslužio 6. Mrnu Petaj, bre, Kevo. Ajde. Nije Petar zaslužio 6. Hajde, Viki, izvoli mi ovaj. Petar ne da je zaslužio 6, ne je zaslužio 7. Ne zajebaj. Znači, tako je sašio ove pesme. Da, ti ako hoćeš da budeš realan, ako si realan sudija, Kebo, ćuti sad i pusti me da pričam. Malo pre, znači, su rekli da je neki Marijin kandidat kao peva dobro Šumadiju. Peva simpatično Šumadiju. Reću ti posle. Ali u ovom takmičenju, u ovoj konotaciji, Petar Krekić, u odnosu na sve kandidate kad zapeva ovo kao što je pevao Savu Radosinovića i ovog, kako se zove? Milančeta. Možda trčiš krug oko njih ovako 3 puta pa u krug. Samo da znaš i mogu da te sapliću koliko hoćeš, napreduješ i peveš sve bolje i bolje. Eto. I nefer je što nisi dobio 6. I to je tačno. Armine i Petre, mišljenja žirija su podeljene i to vas odnosi u baraž. Ekipa je jaka, konkurencija veoma, veoma velika, tako da probudite sve ono što nosite u sebi i potrudite se da se i dalje družimo. Izvolite. Koliko pozitivne energije u našem studiju, sigurna sam da je i vi osjećate, dragi gledaoci. Sa osmihom na licu dočekujemo naše sledeće takmičarke. Stižu nam Sofija Đekić, 20 godina, dolazi iz Smedereva. Njen mentor je Mili. Irma Hasić, 24 godine, dolazi iz Tuzle, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je gospodin Bosanac. A mi im želimo da pokažu svoje najbolje izdanje. Sofija iz Smedereva, 20 godina, ima majku, mame u zelenom, za gledalce koji gledaju crno-bele televizore, a ostale drugarice ovde su tako kako koje, crno, bež, belo. Ruse kose, curo, imaš? Jeste. Aha, tradicional. Sofija to pripremila sa miligramom. Jeste. Da je čujemo lepo. Ruse kose, curo, imaš, žališ li ti? Miligram, kao na egzitu da je, a igra uz ruse kose, a? Malo čudno, ali može i to, pa zašto da ne? Danas su sve mode, možda bude tehno, etno, etno-tehno, da ne kaže sad već dalje šta ima. Medna usta. Sofija, čuli smo je u njenoj prvoj pesmi. Iz Smedereva odlazimo za Tuzlu. Irma Hasić, pored mene, dobro poznato lice njenog tate. Zagrli me, prva pesma Adilova. Ovo je piano verzija koju je ona pripremila sa Bosancem. Da vidimo kako je to Irma spremila.
kad si otišao, ko da prošao je vek. Niti stoji, niti se pomiče na tuđim usnama. Moje nisu našle lek. Telo da, a srce izmiče. Retko mi dolaziš, negde život ti je lep. Često sam se molila za to, ako me potražiš, znaj da čekam za uvek. Ne verujem još u prekasno. Ljubuješ mi, pa toliko, poljubi me još više. Hvala Irma, za sada glasova nema, kao što možete vidjeti, poštovani gledalci. Sofija Đekić ponovo, da vidimo da li će da poleti ovo gnezdo Orlovo. Breskvice u pitanju je pesma kandidat za Euroviziju ove godine u Srbiji. Druga pesma koju je Sofija pripremila sa Miligramom. Proleće je, sunce donelo, tamo iza brda sve procvalo. Na ravnici ničija buka, nezrela sa grane pade od jakog jauka. Oblaci vi sakri nebo, crne ptice ponovo. Grmi se vapa da gradi ruši gnezdo Orlovo. Viki, Keba, tako pa jedan glas. Tri glasa. Butno jutro, noć je umorna, jabuka na travi, tužna su. Čuli smo Sofiju Đekić, tri glasa za sada ima, idemo ponovo do Tuzle. Irma Kasić, Doris Dragović, dva slova, pesma. To! To, jasno. Mirio puta odeš pa se vratiš u moj dan, istaju me duh
duh i tijelo kad te ugledam. A ti ne bi, ne bi bio to da ne ljubiš me, kaže on. Ja se zovem Ljubav, sreća mi je prezime. Ako želiš uzmi moje i odvedi me. Svane, svane, osvane mi jutro na srcu. Za sada zakuca na tri glasa. Pa tav, taj takav je kruk. A ti ne bi, a ti ne bi, ne bi bio to da ne ljubiš me. Svaka čast. 5, 2. Stanje sa glasovima je sledeće. Svega 5 glasova za takmičarku pod rednim brojem 1, Sofiju Đekić, i 3 tastera za Irmu Hasić. Ni jedna ni druga ne idu direktno u naredni krug, a zbog čega je to tako, reći dobro će nam naši živi. Evo, ako ćemo. Molim vas samo brzi da budete i da obrazložite šta treba. Prema tome, Đole nije dao ni jednoj takmičarki, izvoli Đole. Izvinjavam se, ja sam udario dvojku. Ja sam dvojku udario 1000000%. Ja nisam to vidio. Ja sam dvojku udario 1000000%. Dobro. Nemojte, molim vas. Ja nisam popravite, video to. Popravite tastere konačno ovde u ovoj produkciji. Tako je, tako je. Je li neko video da je Đole udario dvojku? Ja sam vidio. Ja sam dvojku udario. Ne, odgovorno tvrdim. Još mi je Mili rekao, Đole glasa, ja sam rekao glasu sam. I ja sam govorio... Irma, da li si ti videla? Ja tebi nisam rekao ništa i ne zaslužuješ uopšte moje... Ja mislim da Irma to nije videla. E, nemoj samo ti kaži šta ja zaslužujem i ne zaslužujem. Tako je, pa od mene ne. Dobro, ćelavi u redu. Tako, ti... Aj, ćelavi, okej. Kanto od glave. Ćelke, ćelke, okej. Dobro, dosta. Ajde, Đole, obrazloži. Bravo, Mili. Kreće vreme. Između dve pevačice koje su pevale falš, jedna i druga, odlučio sam sezonu koja mi je bila slađa na sceni i za onu koja se manje izblamirala. Tako je. Mislim da je ovo tvoje veliko blamiranje što si uradila u prvoj, pogotovo u drugoj pesmi, i tu staje. Pričaš o prvoj kandidatki. O prvoj kandidatki. Dobro, da čujem šta će kaže Snežana. Kakve falše. Ćuti! Isključite Milija. Snežana, i to ne mali, i to ne mali. Meni je kandidatkinja, i Bosanca isključite. Meni je kandidatkinja broj 1 bila mnogo bolja od kandidatkinje broj 2. Po čemu, majke? Po svemu. Ajde, obrazloži, majke. Maro. Šta pa je ovo, Irma, ja sam gotovo uvek bila na tvojoj strani, večeras ne mogu da odbranim taj stav. Zaista je bilo previše falševa. Zaista previše. Dala sam glas kandidatkinji broj 1. Ono što mi se dopalo, dopala mi se ta prva pesma. Ok, ideja da pevaš Breskvicu, kapiram da je to sad trend, sve u redu, ali ti je bolje legla prva numera. Hvala. Dobro, da čujem šta će kaže Ceca. Ja se ne slažem. Meni je Irma takođe bila danas u lošijem izdanju nego na što smo mi navikli. Bravo, Ceca. Ali zbog minulog rada ja sam te podržala, jer svako može da ima loš dan. Ja znam šta od tebe mogu da očekujem, tako da ja tebi to nisam zamerila, imaš podršku od mene. Tako je. Što se kandidatkinje broj 1 tiče, ti si meni bila dominantnija, ti si Breskvicinu pesmu otpevala fenomenalno, emotivno, i ja sam uživala, iskreno. Pa dobro, ali glasa se, Ceco, u ovom krugu, sada ono što čuješ, tako glasaš. Pa to je i glasala.
A šta sam ja rekla? Šta glasala, rekla si, dala sam ti glas na osnovu toga kako si pevala ranije u znam kako radu. Devojka peva i pa koji dobro, je kapacitet. Ali... Moje je pravo da li ću da je podržim ili ću da je sapletem. Rešila sam da je podržim. Nije ti dobro obrazloženje. Zato što nije... zaslužuje da je podržim. Tačka, kraj. Nije ti dobro obrazloženje bilo, ali... Toliko na valentan. Ja ne mogu da budem... Cecu, ja ne znam dok na njoj ugovor važi, ali ti si rano krenuo. Objasnimo po sanac, molim te. Mili viče meni na uši. Zašto je on uključen, a ja sam uključen? A zajedno si nas iskušao. Pa ne, konstantna. Ne, zato što... Prijatniji mi je glas od bosanca, nekako manje mi iritira, pa to, to. Pa da, da. Ajde, čuj, Viki. Pa tebe znanje čekaj, mi iritira. Čekaj, čuješ se ti. Ne, čuje se. Ne, čuje se na televiziji. Da, da, znanje te iritira. Čuti, i sposobnost, mili. To te iritira. Viki, izvoli. Ja to blamiranje Sofije Đekić nisam videla. Nisam čula. Mislim, nisam čula i nisam osetila. Ja mislim da se ti uopšte nisi izblamirala. Meni se baš dopala Breskvicina pesma i kako si je otpevala. A kakva je prva? Izazvala i neke emocije. Molim? A kakva je prva? Odlično. Super. To je, razumem. Uključite ga, ljudi. Nemoj da ga uključujete nikako, molim vas. Samo ga ako ostavite doživotno. A što se tiče Irme, Irma, ti si... preslatka si, obe ste večeras fantastične, ali Irma kad se nasmeje, pleni osmehom. Druga pesma, mogli bi da diskutujemo, ovaj posljednji ton je bio baš falš, ali sve drugo, ceo nastup kao nastup tvoj je meni bio jako simpatičan večeras. Dobro, hvala. Videla sam da imaš... Opet Dragane! Ja! Evo ga! Ja se izvinjam. Šta da kažem da me ne prekineš? Kaži Irma. Na 5 sekundi. Ja bi samo rekla da imam zaista zadovoljstvo što sam prvi put evo dobila od Kebe glas. Tako da, hvala mnogo. Dobro, shvatite. Devojke, bravo Irma. Irma, slažem se što je Ceca rekla i svi da možeš mnogo bolje, u to sam ubeđen. A šta nije? Devojke, što se tiče večerašnjeg nastupa, svaka čast, zaslužile ste baraž. Preslatke. Dobro, hvala. Boske. Čuj, zaslužile ste baraž. Jel ja moram sad, Popoviću? Jel krenulo vreme? Krenulo. Irma, ti si bila bombonica. Bravo, dušo, i ti si najbolji zabavnjak ovde trenutno. A što se tiče prve kandidatkinje, ne znam odakle ova druga pjesma ovako sa toliko... Vi mislite da je etno samo podvriskivati i etno? E, izvini, je mogu... I prva pjesma, nije prva pjesma etno. Tako je. Nije etno. Tako je rekao da jeste. Ruse, kose, cure, imaš, nije... E, daj uključi me. Molim te, nemoj da brkamo stilove. Ako dođemo do stilova, i ovo je puno koliko si dobio. Ali oni, Đorđe zna, ovi ostali, to je... Poslanac, ajde, šta pričaš gluposti, daj. Ko je ne rekao da je ovo etno? Je li neko pomenuo to? Daj, da čuj, Milija. E, samo da vam kažem... Isključite Bosanca. Koji živi u Srbiji. Samo ovako, mala informacija. Sofija je završila etno pevanje i ona... Pa oni znaju bolje od nje. To se tako ne peva. Prema tome, gledaj, pričaš na pamet i nema veze, ali je nebitno. Sofija, i u prvoj i u drugoj pesmi bila si fantastična, nisi imala falševe, ono što je dobro da za nekompetentne članovi žirija mogu da publika da odluči i neka šalju komentare na tvoju neka šalju komentare kada budu čuli tvoju izvedbu. Tako da nemam više o čemu da pričam. Ja isto mislim da je... Meni je bilo dovoljno što sam čula ovakav aplauz na kraju. Tako je. Ja mislim da si Breskvicinu pesmu zaista odlično otpeva. A kako je Ruse Kose otpeva? Oni znaju. To peva malih nogu, razvaljuje. Tu pesmu, zato što je to pesma vrlo lagana i tako dalje, ali Breskvicinu pesmu si stvarno... I prvo si dobro otpela i to je to. Irma je isto slatka. Hvala Bogu da se ti jednom složiš sa nama. Hvala Bogu. S tobom se nisam složio zato što si dala glas. Ne bre, razne. Kandidatkinji broj 2 na osnovu minulog rada. To se tako ne radi u žiriju za zvezde. Meni može mi se da ću je glas, ali... I Popoviću, ti si govorio, to je tvoja. I ne možeš mi ništa. To je tvoja, tvoja rečenica. Upali me. Ne, Svetlana, to nije lepo svoj. To je tvoja, Popoviću, rečenica. Da na osnovu uvek si bila dobra, ali šta si se sad desilo? Ne. I tako dalje. Ja moram da kažem, čekaj, Ceco. Ja kad odlučujem ko ide ili ko ispada, tada gledam minuli rad i da li neko
je eventualno kiksnuo u nekom krugu, ali od njega možemo možda nešto da napravimo. Prema tome, u čemu je razlika kod mene i kod tebe? Ana, izvoli, isključite dobro, cecu. Ima se godine. Jeste da niste izborili direktan plasman u naredni krug i da ćemo se družiti u baražu, ali ja vas molim da zadržite taj duh i taj osmeh na svom licu. Prelepe ste i dajte zaista sve od sebe u baražu, jer jaka konkurencija. Hvala. Dobro poznata lica, dobro uigrani performeri, uskoro ćete ih videti. Jedan dolazi iz Kraljeva, drugi stiže iz Novog Pazara. Stefan Tomić ima 30 godina i njegov mentor je Keba. Sa nama je i Enis Todić, ima 30 godina, njegov mentor je Ceca. Momci, prošli put ste imali sve razloge da budete zadovoljni komentarima našeg žirija, pa neka bude tako i večeras. Srećno! Kreći prvi Stefan u timu Ane Bekute, to je kod Kebe. Ostani, prva pesma, Goran Karan je u pitanju. Ovde su Stefanov drugar i devojka. Tako je. Poljubi me i budi tu. Nek srce lupa kao da je prvi put. Poljubi me i budi tu. Da sklopim oči na tvom toplom ramenu. Poljubi me, pomoli se. Sve svijeće svijeta nek se za nas upale. Me čuvaš kada zaspu anđeli. Bravo, Stefi! Hvala, Stefane. Za sada nema glasova, prebacujemo se iz Kraljeva do Novog Pazara, tamo, tako da me nekako i usput ide, što se kaže. Enisova supruga, pored mene i sin, dobrodošli. Bolje vas našli. Duga, Dženan Lončarević. Enis, vaš suprug je u timu kod Cece Ražnatović. Kako je to spremio i mali stupić je to da čuje. Ne znaš kuda ćeš bolje i ne kreći. Sto put sam vidio da loše glumim kraj. Jer ja se tebi vraćam čak i odlazeći. Bez tebe svaki dan čisti je promašaj. Mi smo se voljeli prije rođenja, voljet ćemo se i posle smrti. Mi znamo šta je tačno, mjera za beskonačno. Istjeno kao djete, evo ne stojim tu. Nek se budale svete, hrabri opraštaju. Da bi se zvalo ljubav, traži kako daš. Da bi vidio dugu, pokisnuti moraš. Isteno kao djete, evo me stojim tu. Nek se udale svete, hrabri opraštaju. Da bi se zvalo ljubav, traži kako daš. Da bi vidio dugu,
da bi vidio tugu, pokisnuti moraš. Kišice sipi, idemo dalje, vraćamo se ponovo iz Pazara za Kraljevo. Stefan Tomić, opa, idemo na početak 90. godina. Ivana? Nevena. Nevena? Ona se zove Nevena. Ona je Stefanova devojka. Opa, 1, 2, 3. Ha, Stefan u timu Kodane. Igramo, čaje šukarije. Čajlije šukarije, mapirude panamande, mapirude panamande čaje. Da. Zreduje se Stefan, raduje se Nevena, njegova devojka. Pa zamislimo da je kao Ivan iz ove pesme. Hadam ti kaman, hadam ti kaman, piri nikman čaje. Hadam ti kaman, hadam ti kaman, piri nikman čaje. Crescendo da grad. Oh, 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 oh. Hvala Stefane, idemo dalje. Ponovno se prebacimo iz Kraljeva do Novog Pazara. Kažemo, to je dosta prilično blizu. Enis Todić. Kada je Stefan već pevao Zdravka Čolića, može i Enis, je li tako? Prava stvar. Tamo da ga ocenimo u okviru jednog istog pevača. Njih dvojicu. Pevali su Karana i Lamčarevića i zajedno Čolić. Druga pesma iz Ecinog tima. Jedna sa drugom, takav život je moj. Nisam ljubio stvarno, važan bio je broj. I jedna sa drugom, svako je bio sam drag. Al duboko u nama, to ne ostavlja trag. Stvari, srce spava, sve do časa, kad se javi prava. S tobom je nešto drugo, ti si za mene par. S tobom ko traje dugo, ja sam probao sve. Ja sam prošao svud, s tobom je prava stvar. Jedna za drugom, vječno sveta na cvjet. Ti me vraćaš na zemlju, ti mi prekidaš let. Evo, pojaviše se glasovi, već sam gospođo pomislio da im tasteri nešto su se pokvarili. Evo, dva glasa za Enisa, jedan za Stefana. O, imamo ovde i ples, Ceca Keba. I u stvari srce spava, sve do časa, kad se javi prava. S tobom je nešto drugo, ti si za mene par. S tobom to traje dugo, ja sam probao sve. Ja sam prošao sud, s tobom je prava stvar. Prava stvar, da vidimo glasove. 4-1, 4-5-3, 5-6-3. 6-3, razigrali, 6-3, a naš žiri je odlučio da bravo! Šest tastera da
Enisu Todiću iz Novog Pazara i direktan plasman u naredni krug za Stefana. Tri tastera ovog puta. Enisu, čestitke. Dobro. Čekajte samo da ja upalim ovde, idemo brzo. Violeta, izvoli. Odlični, sam se ja to isključila? Nisam, oni su me isključili, nisam se ja. Odlični obojica. Kada bi me pitali kome bi dala prednost, ma bolje kad me niste ni pitali da nekaš. Ne, nisam te pitao to. Da, tako je, pametnije. Enis, probudio si se. I prošli krug si bio fantastičan i sad. I preprošli. Ali sve je bolje i bolje. Da. Dobro, Mili. To je to. Dobro, Đole. Enise, apsolutno što se mene tiče na nivou prošlog kruga, pogotovo prva pesma mi se dopala vrlo emotivno. Ovaj kraj, ne znam kako ste smislili, ali poenta jeste u tome da u toj tišini napraviš tišinu da te se čuje i u šapatu. To retko ko može da izvede u ovom takmičenju, barem do sada. Kandidat broj 1. Maro, izvoli, imate 20 sekundi. Kandidat broj 1 je... Maro, izvoli. Kandidat broj 2, dobar si bio, dopala mi se posebno prva pesma. Zbog toga, eto ga moj glas. Nažalost, što se tiče kandidata broj 1, rekla bih kada je intonacija u pitanju, ovo je jedno od lošijih tvojih. Da. Dobro. Snežo? Ja sam uvek za Kraljevo glasala, međutim, ovoga puta nisam mogla, stvarno je mnogo, mnogo bilo intonativnih tih netačnosti. Ajde. Dobar si bio kandidat broj 2. Dobro, hvala. Boske? Ja sam glasao za jednog i za drugog, baš zato što bio si dobar, ali nisi bio sjajan. A za drugog, Popoviću, vidiš koliko si ti nerealan. I nedopustivo je da on pjeva dvije spore pjesme. I to se diskvalifikuje, odmah u baraž tjera. Ali ti, baš te briga, kad je Ceca u pitanju i Mara, može sve i rubati sve. Tako je. Eto. I neću više govoriti. Dobro, to se desilo sada, šta radimo? To će morati... A, pa lako ćeš ti opravdati. Ne, pa nisam ja znao. Prvo, ja ne znam šta će oni da pevaju. To producenti, grandovi mora da sugerišu i da kažu ovo može da ne može. Ili da me zovu i da kažu šta da radimo. Ceca je dala dve spore pesme. A Ceca, to je kriv producent, mentor, on je podvalio tebi. Dobro, ovog puta je tako, ali evo ja kažem... Šuknula ti je ga. Dobro, šta da radim? Kažu kada pitam, ja, izvinjavam se, ja sam nekoliko navrata pitala da li je sporija ili brža. Uvek mi je rečeno da ukoliko je brža od prve, ide u brze. Možda je to i ovoga puta bilo. Ispod 120 je sve, to Snežana, nemoj to da radi. Dobro, isključite Bosanca, dovoljno je pričao. Imaš balade koje su 10 BPM razlika. Ja, pa ne priča Keba. Ne, ti. Ja, pa Enis je bio na visini zadatka, hvala kolegama, ti si fantastičan bio. Ti si došao, napravio sjajnu atmosferu takođe. Nisam baš obraćala pažnju da li si bio tačan ili netačan. Bavila sam se Enisom, tako da... Čestitam. Da je Mara dala dve spore pesme, diskvalifikovao bi takmičara, zato što je Mara 200 godina u ovom žiriju i ona se zna, a dobro, Ceca možda nije znala. Da, Ceca je 150. Suzicu sam pustila, jao! Hej, Suzice! I jao, Suzice! Jao, jao! Suzicu sam pustila. Zbog malih nestabilnosti u pesmi od Gorana Karana vi ste ga iskasapili, ali nema veze. Ja znam da Čoline pesme sigurno Stefan peva najbolje. To ništa ne umanjujem važnost Enisovog direktnog plasmana. Ovde sam vidio nadpevavanje, ali svaka čast. Enise, Stefane, drži se u baražu i pevaj Karanu u baražu. Stefane, bilo je mnogo falša, veruj mi. Bilo je na početku. Ma i u Čaju riješ i korije, to moram. Mi znamo kako Stefan peva, ali molim te, saberi se u baražu i to je to. Sve u redu. Sve u redu, idemo dalje. Ništa. Stefane, saberi se do baraže, ostalo još malo vremena. Ispravi te nepravilnosti na koje su ti ukazali. Enisu, čestitamo ovaj uspeh, naravno, i može mirne glave poći put Novog Pazara.
počinjemo i završavamo sa devojkama. Morate se složiti da je to najbolji, najlepši način. Dajte im veliku podršku jer sigurno im je to potrebno u ovom trenutku. Sa nama su Beta Sudar, 24 godine, Valpova, Hrvatska. Njen mentor je Viki, koja je već na svojoj poziciji. Takođe tu je Ivana Šundić, 21 godina, Stojnik, Aranđelovac. Njen mentor je Snežana. Pozornica je cela vaša i zasijajte, ispunite svojom pesmom. Beta Sudar, Valpovo, Hrvatska, blizu Vinkovaca. Rijeka bez imena, Marija Šestić. Ovde prijateljica, rođaka pa prijateljica. Rijekom bez imena, kao val, neka krene moja bol. Da te nađe ružo svih vjetrova, samo ja staze preko vode znam. Dan po dan i noć po noć, ja zidam svoju bol, kao most na rijeci za tobom. Kao ja evo, mi smo ovde kao na pesmi za Euroviziju, Dora, sve jednom, šta god, i pravimo koreografiju laganu da čujemo pre svega Betu kako to izlači. Stojković Bosanac daje glas za Betu. Hvala, doviđenja. Možete da idete da bi prevali drugi. Oni ostanu uvijek zakočeni. Misli da će, ko zna šta će se desiti. Ne dešava se još ništa. Ivana Šundić iz Stojnika kod Aranđelovca. On je u timu kod Sneže. Od života jače. Prva pesma, Jelena Bročić. To je pripremila ona sa Snežanom Đurišić. Poruči piće i sedi pored mene. Ne mogu sama kad ova pesma krene. Svašta mi reci, al' mi ne sudi. Sad mi pokaži da nisi kao drugi. Da li bi neka, kad mi loše krene, ruku u vatru stavio za mene? Pustio suzu kad se meni plače i voleo od života jače. Da li bi neka, kad mi loše krene, ruku u vatru stavio za mene, pustio suzu kad se meni plače i voleo od života jače. Malo prije objašnjam tati da budem, kažem, ali ja sam već ovdje 100 godina. Koliko ste već? Koliko već ima? Pa ja sam ovo 5. godina i bilo je neki novi klinic, 2 godine i ovo je 5. ja mislim, od 6. godina, znači ono već 12-13 godina je ovdje. Da li bi nekad, kad mi loše krene, ruku u vatru stavio za mene? Pustio suzu kad se meni plače i voleo od života jače. Da li bi nekad, kad mi loše krene, ruku u vatru stavio za mene? Pustio suzu kad se meni plače i voleo. Ivana, odlazimo iz Stojnika i Zaranđelovca ponovo u Valpovo do Hrvatske. Beta Sudar peva nam pesmu koja ove godine obeležava 30 godina postojanja.
negde na zimu 93. početkom 94. grupa i ti, Vana, nismo ni znali ko je Vana, bar ja nisam znao. I tek je 12 sati. Među vremenu Vana to već diplomirala, magistrirala, to je bio taj tehno. Evo da čuvam malo sa detom. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Bežim od tvog pobeda i sanjam da smo sami mrak oko nas. Sačuvaj ljubav za nju, u meni nađi spas. Dovoljan je jedan znak, i učinit ću sve. Ne trebam ja s tobom brak, baš me briga što si njen. Tek je 12 sati, zavedi me. Oduševljena, stvarno, hvala, idemo dalje, ponovo, brate, prebacujemo se do Stojnika, kod Aranđelca, Ivana Šundić, pesma Juče sam, Juče sam. Da vidimo kako je to pripremila ona sa Snežanom Đurišić. Drugačiji nešto ritam u odnosu na prvu pesmu. Da vidimo kako to žiri, prati, čuva i ocenjuje. Juče sam, kraj tvoje kuće prošla, znala sam da nisam dobro došla, ali želja da te vidi je pobedila. I ti me na pragu dočekao, nisi me u oči pogledao, da te ne bi suza moja povredila. Poziciju, mogu samo da konstatujem bravo, da je devojka 4, 6, 4. Na poziciji broj 1 Beta Sudar dobila direktan plasman u naredni krug. Beti se isplatilo ovo čekanje, dok će Ivana još malo živeti u neizvesnosti. Dobro, idemo na brze komentare. Toliko, hvala Sale, ajmo dalje. Vidi, ovo sam slučajno stisno. Bosanac. Ja. Da. You. Ja neću komentarisati pjevanje, to je bilo dosta sigurnosti i nesigurnosti. Kod prve i kod druge. Prva u strofi, druge pjesme niska sve vrijeme dok nise dočepala gore. Druga niska, visoka i tako. Ali bi prokomentarisao, Beta, tvoj styling danas, odnosno večeras, predivno. Naš tu prvoj pjesmi sa tim šalom. Ko Madonna si mi bila, ma pa prekrasno. Hvala puno. A evo, voljela bi onda i pozdraviti svoju dizajnericu, Uniku, Lidija Pihler. Hvala ti. Eto, da i mene dobro, srede. Hvala. Da i mene obu... Čekaj da... Ma šta bre, čekaj. Beta mi je bila...
Beta mi je bila sigurnija, stabilnija, upevanija od kandidatkinje broj 2. Ali ja sam obema dala ono veter u leđa i podršku, to je to. Dobro. Hvala. Maro. A mislim da je ovo realno, stvarno realno. Da. Kandidatkinja broj 1 je pevala tačnije, preciznije. Sve što je radila tu u tih 4,5 minuta je bilo jako dobro i za direktan prolaz. Kandidatkinja 12 je pevala loše, ali je bilo, znaš, gore, dole, gore, dole. Nije bilo stameno i tačno. Dobro. Đole. Hvala. Kandidatkinja broj 2 bolje utisak ostavila na mene nego u prošlom krugu, ali očigledno da je to bilo nedovoljno za ljubičastu Pink Mambu s druge strane. I ono što moram da kažem, neverovatno mi je da Viki, koja je ortodoksni narodnjak, u najboljem smislu te reči ovako sašiva nekoga koja je pop. Svaka čast. Da, interesantno. Ja moram da kažem da je sve bolje i bolje. To je iznenađenje, ali tako je. Kebo. Beta, čestitam, zaslužila si. Ivana, super si, ali želim ti sreću u baražu. Može bolje, može to bolje, imaš sve ovde samo... Valjda trema te ubila. Čestitam i tebi, Beta, zaslužila si. Dobro, Mili. Ivana, mnogo nesigurnosti. No, mnogo da sad ne nabrajamo. To jednostavno nije bilo za glas. Beta, odlično si otpevala, izgledaš fantastično. Tako izgledamo mi, Slavonci. Dobro. Snežana. Ivana, ne znam šta ti je, ali dobro. U baražu... Molim? Možda malo umor. Pa dobro, neću o tome da pričam. Ne priznajem to, nema umora kad je takmičenje. Ovo je nešto što je jako važno. Molim te, u baražu daj sve od sebe. Budi sigurnija, budi čvršća, budi stabilnija. Obrati pažnju na intonaciju i to je to. Srećno. Hvala, hoću. Divno, savršeno, tako se glasa, tako treba da bude sad. Sad je super. To je to, Ana. Sjajno, sjajno. Veliki aplauz za naš stručni žiri, naravno i za naše takmičarke. Beta, samo nastavi tako da napreduješ. Mnogo lepih reči za tebe, Ivana. Daj sve od sebe, nema umora, to mora da se ostavi ispred ove bine. Čekamo vas u baražu. Dragi gledalci, videli ste ko je dobio zeleno svetlo za direktan plasman, ali imamo još jedan broj upražnjenih mesta koji ćemo popuniti posle ovog baraža koji sledi. Idemo. Nastavljamo sa muzikom, ali... premijerno izvođenje pesme večera sa svog novog albuma izvešće nam Mirza Selimović. On je dokaz kako se trudom, radom i jednom lepom energijom i ponašanjem može daleko dogurati. Molim vas veliki aplauz za Mirza Selimovića i njegovu novu pesmu Pusti da vjeruje. Sa svima, da pija ti moja daljina, da piju se najbolja vina, da umiram što drugi te ima. Čujem da zvijezde ti skida, čujem da kumove bira, a znam da meni se svetiš, na svaki moj pad poletiš. Pusti da vjerujem. Ideš, a sve si mi bliže, samo još uloga više, ja pao sam.
sam ne mogu niže. Kako me radiš na loše, kako me porazi troše. A znam da meni se svetiš, na svaki moj pad poletiš. Pusti da vjerujem. Duši ne da, kad spavaš pored njega, pusti da vjerujem u to. Pod kožom sam ti ostao. Pusti da vjerujem u to, da ti se grudi lebe. Zdravo, Mirza. Zdravo, direktore. Kako si? Evo, dobro. Kako ste vi? Kakav je osjeć? Prije svega da pozdravim publiku i žiri i sve vas. Kakav je osjećaj sad na ovoj sceni sad ovdje? Sad sam izmjerio, pošto imam ovaj pametni sat. 115 mi je beats per minute, po minute. Ali ne zato što imam tremu, nego zato što imam neku kao reakciju od prije. Svaki put kad sam bio na Bini, bilo je prilično napeto, onako, tako da drago mi je što sam ovdje, zaista hvala vam na pozivu i veliko mi zadovoljstvo. Inače, da kažemo da je Gram produkcija kroz svoja takmičenja za sve ove godine iznedrila dve velike zvezde, kad je pop muzika u pitanju, to je Mirza Selimović 2014. godine pobednik i Džejla Ramović 2019. godine. Da. I ja ovako lično bih voleo da jednog dana na ovoj sceni vidim jedan i čujem jedan duet Mirze i Džejle. Mislim da bi to bilo jako interesantno. Ako bude pjesma neka dobra, zašto da ne? Biće prilike. Da, naravno. Kaži mi, ko je radio ovu pesmu? Sale Tropico, Dragan Brajević Braja i Milan Rađen. To je ona ekipa. Kakva ekipa, da. Moram da kažem, možda se direktor toga neće, kad sam došao sa pjesmom Boliš me 2016. Kancelariju je pustio pjesmu, kaže direktor meni, ma nemoj to je balada. Tako da nije direktor uvijek u pravu. A dobro, desi se, da. Direktor ne voli balade, ali zaista ta pjesma je nevjerovatno imala neki odjek od publike. Jeste, i pjeva jeste. Se i danas dan. Tako da, Kako se osjećaš ti kad čuješ i kad vidiš nekog novog takmičara, a peva tvoju pesmu? Ponosno. A ponosno. Srce mi je puno i tako da uvijek sam podržavao. I kad dođem ovdje, kad stanem, nekako znam kako je sad tim mladim ljudima i ne bi im bio u koži, ali želim im da slijede svoje snove, da ne odustaju i sve na svoje dođe. Ovo je bila nova pesma pobednika Zvezde Granda iz 2014. godine. Još jedan aplauz za Mirzu Selimovića. Hvala. Oh,
ne, ne i ne. Neću da putem ko mašina, nek boli bol, nek peče žar, ali nikad neću biti stvar. Grm mi se vapa da gradi, ruši gnezdo orlovo, tata kaže malu moru, bit će sine gotovo, otići će crne ptice, vedro bit će ponovo. Što te moli, zarobljenik, što te voli. Ludo, luda, mlada si devojko, riba iz vode, jer govori ima luda. Ludice, devojko, šire je nebo, odmoramo. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Da si dobro je, neka si 16 leta veše, kada sam te zavoleo. Još toliko kad bih prošlo, ja te ne teže i teže, dragi gledalci. Jednostavno, kako koji krug prođe, tako mentori sve bolje rade sa svojim kandidatima i mnogo je teško odlučiti koji baš kandidat treba sada da ispade, da napusti takmičenje. Vidjeli ste i čuli ste mnogo... A nema vraćanja, jel? Nema vraćanja, gotovo. Eventualno, ako je slučajno za sledeći krug neko se razboli, neko, možemo nekog da vratimo, da ga zameni, jer uvek mora da bude par. Uvek mora bude par muškaraca i par... U ovoj emisiji smo imali neparan, devet parova, jedan ženski ne, više. Ne, to nema veze, nego muškaraca, muškaraca, da. Može da bude, pa ne može da bude devet muškaraca u jednoj grupi. To je četiri i po para. Četiri. Ko je prošao? Da. Evo da čujemo i da pozdravimo još jedan put sve one koji su prošli direktno iz ove emisije. Dami i gospode, jedan veliki aplauz uputite ka... Nikolina Perković iz Klisa kod Splita u timu Đorđa Davida. Ina Lukić iz Živinica, Bosna i Hercegovina, u timu kod Marije Šerifović. Janko Jankov iz Pernika, Bugarska, tim Snežane Đurišić. Đula Drini iz Sazina, Bosna i Hercegovina, tim Dragana Stojkovića, Bosanca. Onda imamo Enis Todić iz Novog Pazara, u timu Cece Dežnatović. I Beta Sudar iz Valpova, Hrvatska, u timu kod Viki Miljković. Što je to? E sad. Ovo je sve teže i teže. Ajde prvo ćemo muškarce da vidimo šta se tu dešava. Ajde ovako. Ovo je sedmi krug, ili tako? Koji je? Ovo je, jel sedmi, deco? Sedmi. Osmi. Osmi? Osmi krug. Osmi. Da, pa ono, kada smo snimali pre par nedelja, to je bio sedmi. Ovo je sad počeo osmi. Pa sigurno. Pa evo, gledam po datumima. Pa ja ne znam. Evo, čekaj. Znači, ovo je sada ko ide u deveti krug.
Pa tako bi trebalo da bude, da. Dobro. U sledeći krug, koji god da je, ide kandidat sa rednim brojem. Rednim brojem 8. Oho! Sidi. Šabanović zvani autobus. Ja te to tako sam te krstio. Sa prikolcu. Ajde, već sam te predstavio. Ajde, tamo. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem 11. Hvala puno svima. Ja sam Petar Krekić, dolazim iz Beograda. Imam 20 godina. Hvala puno. Moram ti diže taj mikrofon malo da se pokrećeš to. Dalje ide kandidat sa rednim brojem. Ide kandidat sa rednim brojem, rednim brojem 9. Danas si dobro bio. Hvala puno. Ja sam Haris Karep iz Novog Pazara, imam 32 godine. Dobro, ajde, u sledećem krugu ćeš imati 32 godine. Ostala su njih dvojica. 10 i 12. Ko je za 10? Ko je za 10? Nisam čuo. Ko je za 12? Teško. Oba Kebina kandidata. Kebo. Da, a? Keba je prošli put odlučio. Ne, ovog puta ću ja da odlučim. Ovo je stvarno teško. I jedan i drugi kandidat su zaista dobri. Neću da bacam novčić. Ipak, odlučio sam da pustim kandidata pod rednim brojem 12! Oh, istina! Istina! Dobro, samo da kažem. Za Zukića. Jedan odličan kandidat. Možda je imao nesreću tu da mu se menjaju mentori i tako dalje. Ako se bude prijavio za sledeću godinu, ja ga vidim kao favorita, jednog od novih favorita, ali to ćeš ti odlučiti. Kod nas imaš mesto. Hvala vam lijepo. To je to. Izvoli. A sada, evo, nek se predstavi i... mislim... Da, izvoli. Dobro večer svima, moje ime je Tomić Stefan, dolazim iz Kraljeva, imam 30 godina, hvala svima, divni ste, hvala mom mentoru i hvala Deki Milićeviću na mom stylingu. Ja vidi, da ti kažem jednu stvar, ti kako si počeo da pričaš, možda jednog dana zameniš Voju Nedeljkovića. I Sašu Popovića. Da, ali Voju možda zameniš. Možda to bude sutra, a možda i malo sutra. Malo sutra, da. Ajmo, devojke, da vidimo šta će se ovde dešavati. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 1! Ja! Dobro veče svima, ja sam Mojezinović Nađa, dolazim iz Sarajeva, imam 25 godina i hvala svima, hvala ovoj divnoj publici. Saša, naravno, hvala tebi, hvala žiriju. Moj mentor je moja draga Ana Bekuta i Keba, naravno. Keba, opet Keba, ajde. Dobro, idemo dalje. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 5! Po meni si Breskicu dobro pevala, prestaj se. Moje ime je Sofija Đekić, dolazim iz Smedereva, imam 20 godina i moj mentor je Mili. Hvala Mili. Mili, dobro, Mili će dalje nastaviti, dobro. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 3! Dobro večer, hvala svima, Julija Petrović iz Bele Palanke, 24 godine. Julija. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 2!
puno svima. Ja sam Elisa Zijadić, dolazim iz Makedonije, iz Prilepa, tačnije iz Lažani. I hvala Studio Palada za ovaj predivan styling. Dobro. Ostale su tri devojke. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem! Šest! Hvala puno svima. Ja sam Irma Hasić, dolazim iz Tuzle, imam 24 godine. Hvala vam puno. Jesi slatka, brate. Dobro, sedi ovde pored. Četiri ili sedam. Četiri ili sedam. Ovi viču četiri, ovi sedam. Znači da je ovde 50-50. 50-50. Deveti krug, ide kandidatkinja pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem. Četiri! Ali moram da kažem da Ivana Šundić je takođe dobra bila. Ovo ti je druga sezona, pa vidjet ćemo. Da se predstavim, ja sam Ivana Šundić, dolazim iz Stojnika, imam 21 godinu. Ajde, Ivana, žao mi je za tebe, tako ćemo. Završeno, a nastavlja dalje. Ja sam Jelena Prole, imam 22 godine i dolazim iz Zrenjanina. Tako je. To je to, dragi gledaoci. Ovo kao neka rave žurka u ovo doba noći. After party. After. After, after. Da. Evo, Ana i ja privodimo ovu priču kraju. Čuli ste šta je imao žiri da kaže. Imali ste veliki jeb malo gradojice ili veliko kebe u emisiji direktno. Ekskluzivnu priliku da čujete da će raditi u nastavcima. Nemamo pojma. A Ana i ja se zahvaljujemo pre svega prvo našim prijateljima, pa onda i ostalim. Tako je. Veliko hvala modnom studiju Ermanas na ovoj haljini, moje šminkerki She Makeup i frizerki Hair Studio by Marina Popović. Da, što se tiče mene, ja se zahvaljujem mojim roditeljima, a zahvaljujem se i kompaniji Barbalini, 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 Barbalini. Dakle, vrhunska muška garderoba Barbalini. Hvala njima, tu su i naši ostali prijatelji. Prijatelj emisije Vitalisto Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance, vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafica i vafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom. Podignite vaš tonus. Jamajka, boost your spirit. A sa nama je i Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, koji će ove godine pobedniku takmičenja Zvezda Granda dodeliti automobil Škoda Kamiq. Ostaje samo još jedan krug. Ovaj osmi, još jedna emisija. Još jedna emisija, još... Boga mi, brzo ovo ide, Vojo. Uskoro ćemo. Da, da, da. Sve ide brzo, sem komentara našeg stručnog žirija. Gospodine Nedeljković, mogli bismo da krenemo nazad. Gospodine Nedeljkoviću, sa zadovoljstvom. Laku noć! Prijetno! Prijetno!